Dobar dan, dobrodošli u nastavak ovog vikenda na K1 televiziji. Ajde da obavimo ono što je najvažnije danas, to da vam čestitam svima Uskrs. Srećan vam Uskrs, Hristos Vaskrese. Nadam se da ste danas sa svojim porodicama, da ste u dobrom raspoloženju, da ovaj dan slavite na pravi način. I moja onako inspiracija za današnji dan je upravo porodica. Ono što mislim da je izuzetno važno za naše živote i za očuvanje unutrašnjeg mira jeste i naša porodica. Mislim da je važno da znamo da je porodica ono odakle smo potekli, ali i ono čemu ćemo se uvek vratiti ako je porodica naravno normalna. Pričamo danas i o tradiciji, pričamo danas i o oproštaju, pričamo danas o svemu onome što je važno za svako ljudsko biće. Jeste farbali jaja? Jeste se tucali danas? Jeste, dobro. Ko je ja sam pobedila. ja nekako uvek umem da izaberem ono čvrsto jaje da pobedim. Čemu su posvećeni svi ovi praznici? Čemu su posvećeni svi naši običaji? Kako se nasleđuju običaji? I da li grešimo u nekim, kako bih rekla, našim porodičnim tradicijama u odnosu na to šta crkva zapravo propoveda. Današnji dan je vrlo specijalan za mene i ja ću se zahvaliti Pravoslavnoj crkvi na tome što je gospodin Vladika Stefan došao danas. Dobrodošli, poštovani Vladiko. Hvala vam puno što ste na današnji dan ovde sa nama. Hristos Vaskrese. Vaistinu Vaskrese. Jeste li dobro? Drago mi je što sam kod vas. Hvala vam puno što ste došli. Moja želja je bila da pričamo o našim običajima, kako se oni zaista poštuju, kako se poštuje porodica i zašto je porodica važna generalno za jednog zdravog čoveka. Pa da se potrudimo da mi budemo porodica danas ovde zajedno i sve će, svima će biti jasno sve. Tako je. Hvala vam puno. Evo sedite na stolicu. Hvala lepo. Poštovani moj Vladiko, samo mi recite kako se pravilno čestita Vaskrs. Pošto u onim grupama često dobijemo, znate, one grupne poruke koje najčešće glase Hristos Vaskrs, Hristos Voskrese, Hristos Vaskrese. Šta je pravilno od toga ili je sve pravilno? Nijedno. Jel vidite da nije zemlje? E, šta je pravilno? Hristos Vaskrese, prosto. Vaskrse. Da. Uvijek je falilo jedno slovo, nešto. Ali jel su to najčešće poruke koje vi dobijate? Ovo je Hristos Voskrese, crkveno-slovenska riječ. Dobro. Mislim, nije možda ni logično da se jedna riječ samo koristi crkveno-slovenska. A sve ostalo na srpskom našem govornom jeziku. Tako da najvažnija je ta emocija, želja da prenesemo radost jedni drugima i kad kažemo bilo što da progovorimo sa emocijom, to je već razumljivo. Tako da sa druge strane sve je pravilno. Dobro. Ja ipak nekako volim da ti običaji budu ispoštovani od početka do kraja. I danas pričamo o tome koliko je tradicija važna za jedan narod, koliko su običaji važni za jedan narod, koliko je porodica važna za jedan narod. U principu, Uskrs jeste onako duboko porodičan. U stvari, nekako meni se čini da su svi verski praznici duboko porodični i suštinski porodični praznici. I posvećeni su okupljanju i očuvanju porodice. Biće mi zadovoljstvo da sa vama govorim, pogotovo što imam publiku koju mogu da posmatram i da vidim da li razumeju to što govorim. Tako je. Jer najčešće se nekako ne razumemo. A šta hoću da kažem? Uvode nekakav. Šteta je što ovakve emisije ne bivaju pre Vaskrsa na 5-10 dana. Recimo, a posljedna sedmica, strasna velika sedmica posta, posebna po bogosluženju, po svemu, po navikama našim, našem životu, po potrebi da se postimo koliko je moguće, da ispovedamo se, da čujemo sve one evanđelja i molitve koje se služe ovih dana i da recimo o tome pričamo i da se tako uvodimo. I onda kad se desi današnji dan Vaskrs, onda više nema razgovora na kraju kraja, onda je radost, pobjeda. Tako je. Kada pobedimo i kada osjetimo Hristovo vaskrsenje istinski,
A mi njega ne možemo osjetiti samo ako danas o njemu govorimo. Tako je. Mogu odlični oratori da uspeju da dočaraju nekako, ali ja mislim da je bolje, i to bi bila prava tradicija u stvari, da se vratimo na bogosluženja, zašto imamo ove crkve, zašto imamo toliko sveštenika, upravo da se vratimo na bogosluženje, odakle sve ostalo izvire. I onda sve ostalo da ima pravi smisao i ništa nije grešno i ništa nije grijeh i znaćemo sve da činimo. Međutim, mi smo imali od komunizma na ovamo, nije bilo sveštenstva, pa su porodice, ljudi na svoj način činili što su znali i često je to jedno od drugoga potpuno razdvojeno i radujemo se mi, naravno, što se vraća, što čestitamo na bilo koji način jednim drugima ovaj dan i pazimo i ne samo svoje praznike i slave i sve, ali sa druge strane mi je žao što ne mogu da verujem da mi imamo narod koji neće razumjeti ovo o čemu sad govorim. Ja verujem kada to razume da će narod daleko bolje da pokazuje, a narod obični prosti, najbolji, naš mogući narod bolje razume često nego mi sveštenici i glasam da su nekada bolji od nas. Da su nekada bolji i čestitiji od nas samih koji dosta toga znamo. Kao i vas koji ste javne ličnosti. Slažem se. Često mnogo znamo, ali malo tvorimo, nažalost. Nažalost, da. A to je za naš samo sve. Jeste. Već ih imam na svoje strani. Da, ne, ne, vrlo ste vi, kako ste ušli, tako ste našli. Ali to je zapravo, to je umetnost jednog pravog sveštenika. Pravi sveštenik, čini mi se, nije samo, naročito je onaj koji ima parohiju, jel, svoju, on mora bude malo i, kako bih rekla, malo i psiholog, malo i psihoterapeut, malo i... Pa malo mi to i učimo. Jel, učite sve to? Pa da, pomalo, da. Jer nekada nisu postojili life coachevi, psihoterapeuti, ja se slažete, psiholozi, nekada su se ljudi savjetovali... Zato smo bili zdravi i bolji. Pa ja isto mislim da je tako nekako. Ali smo pobegli, nažalost, od toga. Spomenuli ste vreme komunizma. Ja ću vam reći jednu stvar, da sam odrasla kao dete... roditelja koji su bili članovi partije, tada je prosto tako bilo, ali moji baka i deka, mamini roditelji, nisu bili članovi partije i oni su slavili najregularnije sve moguće verske praznike. Tako da ja od malena pamtim slave, preslave, pamtim Božiće, pamtim Uskrse, pamtim očeve, odnosno, kako beše, oci, materice i detinci. Najviše sam volila, naravno, oce i materice. Mada mi kao džentlimeni pravi govorimo prvo deca, majke, pa očevi. E, dobro, ja sam, okej. Čisto da znate, da smo uvijek u crkvi imali taj osjećaj pre nego što je bilo ko pisao kakav bonton ili tako dalje. U svakom slučaju, meni su ti običaji ostali na jedan način urezani u duboko, onako, i u srce i u dušu, i u navike moje. I ja sam od malena znala i kako se lomi slavski kolač i zašto se lomi slavski kolač. Mislim da su tu ipak neke porodice koje nisu bile članovi partije najnormalnije slavili svoje praznike. Da, ali prostite samo, šta je suština? Partija je učinila da nije bilo sveštenika. Bili su porodice vjerujuće, ali je sveštenik bio 50-20 km, pogotovo po selima gdje je daleko i taj sveštenik nije mogao da stigne do svake kuće, da pouči, da obnovi, da ukaže. A zadatak u veri, uopšte sveštenika, duhovnika, ili zašto se danas i traži ti koučevi i tako dalje, zato što nisu dovoljne knjige, nisu dovoljne da sami pratimo, nego da neko sa druge strane vidi nas, pogleda na nas i utiče na nas koliko je moguće da nam kaže stani čoveče, stani gdje trčiš i tako dalje. Tako, u tom smislu mi to sve znamo, naravno, da su mnogo. Pa narod je taj i sačuvao veru i obično, recimo, kada se o Rusiji govori često, kaže da je ruska babuška sačuvala Rusiju. Stvarno, zašto? Molitva baka koje se sačuvale u posljednji izdisaj, posljednji imatne, sveštenici su izumirali, faktički, kako je bio tamo žestok komunizam, ipak od nas takav nije bio. Ali to učinilo se tako da su one sačuvale nekako veru. Sačuvalo se vjeru kroz nekakav kulturni život na kraju, kroz njihovu umjetnost, uopšte bilo koja ova klasična, savremena umjetnost, slikarstvo, recimo, je sve vezano za ikone, naravno, osnovno je ikonografija, pa onda muzika, opere, balet, sve je vezano bilo za religiju. Tako da, kada je 90. došlo do vraćanja, oni su vrlo lako vratili se hrišćanstvu izvornom i danas imamo, recimo, da se u toj istoj federaciji ruskoj u danu tri crkva svećuju. Je do crkva godišnje grade. Znači, upravo to kažem, ta babuška je to sačuvala,
prevedimo naš teren, da ne govorim samo o njima. Naši kod nas bake. Je također, naše da, bake. Da, moja baka je bila... Kao i moje dve ove. Tako je. Obzirom na to da eto, prošli smo na ovim prostorima razne neka politička uređenja, uverenja itd. Nekako vera u Boga bi trebala da bude... univerzalna za sve ljude. Trebalo Nama bi da... je Bog naš najbliži i to je problem sa najbližim, najgori često. Jeste. Pa suština... dobro, to je kao sa mamama i tatama. Pa, najviše se svađamo sa onima sa kojima najviše volimo. Zato ja mislim i to da je kod nas tako. Danas je, može se osjetiti, ja živim na Vračaru faktički i osjetim tamo gdje je Vračar specifično mjesto u svakom pogledu. Osjetim koliko je nekada mrsko ime Božje tu, nažalost. Ali sa druge strane, ja volim što nisu ravnodušni prema tome. Što se dešava, vjerojatno ćemo svi nekako u neko vreme, ono kad trebamo da odlazimo na onaj svet, razumjeti da postoji neka viša sila. Nešto veće od nas. I da slobodno tamo možemo da odemo i da vjerujemo da je tamo bolje nego ovde. Kao što dete u utrobi majčinoj ne može da vjeruje da je bolji svet ovaj nego što je njegove utrobi majke. Ne vjeruju čak ni da postoji nešto van njegove. Tako vjerujem da i mnogi... Moji, da kažem, Vračarci su mnogo bolji nego što možda mogu ankete da pokažu sad. Znate što mi je interesantno? Interesantno mi je uvijek bilo kako je čovek sklon tome da zaziva Boga kad mu nešto treba i kada je muka. A retko kada, evo, pomislite na sebe, budite iskreni, retko kada se zahvalimo Bogu na svemu što imamo. Opet će biti na njihovoj strani. Bez nevolje nema bogomolje, kaže narod. Stvarno. Ja ne želim da ovo dvoje ljudi mlađih prvi da budu sad već monasi, nego budu normalni ljudi koji bave se svojim poslom i životom. A kad imaju bilo kakva iskušenja, da se obavezno jave crkvi, jer tu je najbolje rješenje, a ne da idu ko zna koga da im pomaže, jer to je tragedija. I to meni jedino ne sviđa se. Sviđa se meni što ta poslovica nije uopšte, bez nevolje nema bogomolje, uopšte ne znači nešto negativno i da mislimo kao nadmeno da sad ste došli u crkvu. Ne, nasuprot toga, kad imate nevolju, mi znamo da vi čujete što govorimo. A kada ne poznajete, zato se za decu kaže, govorite Bogu o deci, a ne deci o Bogu. Znači, ne možete vašu čerku da vas pita tako što svaki dan govorite ima Bog, ne smiješ ovo, ne smiješ ovo, nego moli se za svoju čerku. Tako je. Ona će biti mnogo bolja. Tako je, tako je. Ali nekako ja zaista moram da priznam da ja osetim ozbiljno olakšanje kada se zahvalim Bogu za to što svakog dana imam, što sam zdrava, što mi je porodica na okupu, što imam posao, što još uvijek imam zdrav razum koliko toliko. I to je važan deo života. Pa ljudi koji se bave vašim životom kao vi konkretno, ili su ludi, ili su na pravom putu. Ja sam nekde između. Treći nema. Slažem se. Tako da vi imate razloga zašto da se i molite ili osjećate. Znate, neko ko samo toliko koncerata ima u životu i neprospavanih noći, samo profesionalno neprospavanih gde i privatno i sve ostalo, taj čovjek sigurno mora da ima neku konekciju sa Bogom mnogo dublju i jasniju ili nasuprot. Ili nema ništa, da. Ili ne želi. Ili se potpuno okrenuo od Boga, mislim da je veći od toga. Da. Jel u šali, još uvijek mlad, zašto to što u šali kažemo, kad je muškarac zreo, kad shvati da je žena glavna u kući? E, ja se potpuno slažem. To je sasvim u redu. I najčešće se ne slažu sa mnom, znači još su zeleni. I to je dobro. Da, tako je. Ali kad tad se slože sa vama? Kako kažem, moja zadnja u kući, da, draga. Kažite mi, kada je Uskrs u pitanju, običaj vezani za Uskrs variraju bukvalno od sela do sela. Da li je to zbog toga upravo što nismo imali tu centralizovanu, odnosno... Mi najčešće u pravoslavnoj terminologiji kažemo Vaskrs. Dobro, Vaskrs. Ali to opet, kažem, nije bitno. S jedne strane je mišljenje jednog sveštenika, moje mišljenje u ovom slučaju, je da mi je žao što ne znamo malo bolje, a sa druge strane i ne želimo da bude strogo spakovano sve, 2+2=4. To, ako je to tako, onda šta nam to trebalo u suštini? Ako nema nekakva nepoznanica ili je tamo, pošto sam iz Bosne, kod nas kažu 2+2=4, kaže malo. Malo je. Da je malo više bilo bolje. Bilo bi bolje. Tako da u smislu, ako je to sve jasno, jednostavno, prosto, i ako je sve svedeno na brojku, onda nema tu onoga što se zove hrišćanstvo, pravoslavlje, ljepota, umjetnost, nadgradnja, po daru, po talentima. Vi ste izuzetno savremeni za jednog sveštenika, meni se čini da je to trend u koji, mislim, crkva i treba da ide, da se spaja sa ljudima koji napreduju, koji idu, mislim, kao čovečanstvo, odnosno civilizacija, tehnologija ide napred. Ja ne mislim da sam savremen što više, mislim da ima mnogo danas mladih, obrazovanih sveštenika, posvećenih,
Ja da, sam puno sam ih upoznala, vrlo savremeni. Da, iz sveta monaštva sam ja i nekako malo, neki malo drugačiji moj život bio. Nisam klasično se bavio i vaspitao sem srednje bogoslovske škole. Mm-hmm. Dok sam bio u srednje bogoslovske školi, želeo sam da budem sveštenik. To je bila neka ideja. Dobro. I ovaj, možda je bolje reći, čak bilo negdje i neprijatno da budem sveštenik. Zato što sam živao u kraju, iz kraja, gdje su jako cijenili crkvu, ali nekako da budem ja taj od koga se svi skrivaju kad dolazi u vodicu ili tako dalje. To me bilo nekako, kako da objasnim ljudima da ja verujem u mnogo dublje nego oni što misle ovo nešto obično, valja se, ne valja se. Mm-hmm. I tako dalje. Negdje mi je čak bilo i neprijatno da budem sveštenik, da nosim uniformu, ovu koju nosim, to je zove mantija. Mm-hmm. Tako da je specifično to nekako odrastanje. Isto tako, znači, mi služimo, upisujemo tako strogu školu, pa zove bogoslovija, internat, profesori, svi su bili 90-ih, bilo je mnogo profesora, pojavilo se novih iz razno raznih oblasti koje su nam predavali u toj bogosloviji. I onda je dosta teško bilo i završavati, a i posvećen svim bićem to da je boriš se biti ili ne biti, a sa druge strane se ne smije da budeš sveštenik faktički. U stvari, i tada uvijek smo nekako nekom izboru da postoji dobro i zlo. I da ono dobro nas vodi i vaspitava i to smo mi izabrani. Smo na kraju izabrani, svako od nas je izabran. Ja sam tamo iz nekog grada, iz nekog sela. Odakle tamo, ste rodom? Rođen sam u Jajcu. Ali iz sela nekog gdje nikad niko u istoriji tog grada nije išao tim putem faktički. I sad neko bude, upiše bogosloviju, sigurno je 100% što je direktni poziv Boži. A onda sa druge strane, toliko iskušenja da ne želiš da budeš. Je li sveštenik, svešteno lice, crkveno lice, kako god, mora mnogo da voli ljude da bi mogao da radi to što radi? Mora mnogo da shvata ljude, mora mnogo da ume da oprosti ljudima, jer ljudi nisu laki. Da, suštinski, mi volimo sami sebe, ovom ću misliti u pozitivnom smislu riječi. Ja, moj prvi odnos prema Bogu uopšte je bilo nesvatanje ovoga života, ovoga smisla ovoga života. Mm-hmm. Recimo, ako ja neću nikada više postajati, za mene je pakao, za mene je užasno stanje. I šta god da budem, i šta god da se ne mi se desi, doživotni predsjednik države, da budem, to je sve bezvezno, nema smisla. U toj nekoj gordosti sujeti i ja sam, možda vi nećete biti, ali ja moram. Ja sam morao da nađem put gdje ću razumjeti da neću živjeti samo ovo malo privremeno. Iz tog svijeta kada krećete, kada upoznate ili kada vam se Bog javi vas prizove kroz druge ljude, sveštenike, vernike, kroz vaspitanje na kraju, nebitno, vi onda dobijate sve te određene vrline koje bi trebali da posjedite, koji svaki drugi normalan čovjek i onda sve ostalo više nije da treba da volite, nego to je vaše disanje, to je vaša potreba da volite, da dajete se ljudima i naravno da često mi ljubomorno čuvamo svoj čin i položaj, često smo kao svešteni djelujemo ja spuštenih obrva. Pogotovo sjećam se kad se narod pričešćuje, tada držite najsvetiju čašu na svetu koja postoji, najvredniju, vi onda ne možete biti baš ravnodušni prema plaču. Nego morate ozbiljno da shvatite šta radite i činite. Onda kad neko przvi prema njima, malte ne samo što ih ne sjećate pogledima i sve. I onda mnogi ne razumiju da mi sa najviše moguće ljubavi pažnje to činimo, a ne da smo nešto danas... Da imate ogradu, da se ne ograđujete od svojih. I onda često govore, vi ste previše ozbiljni crkvi, i onda razmišljam kako i tako sam i shvatio. I zato upravo tim rečnikom s vama hoću ovdje da govorim, da razumijete koliko mi imamo problema da vas zadobijemo. Svim bićem želimo da vas dobijemo. Svim bićem činimo se sve nešto, samo ono što jesmo, ne činimo zato što mislimo da nećete nas razumjeti, pa hoćemo da budemo i vickasti, i šaljivi, i džije, i sve ostalo. I da razumijemo i da budemo savremeni, kao što vi kažete. A u stvari ne želimo. Ta savremenost je za mene apsolutno negativna i pogrešan izraz. Mi hoćemo da budemo najoriginalniji mogući. Kad smo originalni, da sve ćemo da uklopimo ovaj. I sve će ove stvari koje se dešavaju biti prirodne naše i najbolje ćemo ih raditi onda u životu. Moje intimno osjećanje kada odlazim u crkvu je duboko poštovanje, mislim, zbilja. Mislim da se to s godinama uči takođe, da to ne može... Neko dobije kao poziv, kao što ste dobili vi, a neko uči s godinama, da to oseti, da... U škole je uvedena veronauka kao, kako bih rekla... kao izborni predmet i mnogo dece ide na veronauku. Moja čerka je to birala i u osnovnoj školi i sada bira u srednjoj školi da ide na veronauku. Bravo za čerku. Da. I ona mi je, recimo, prenosila svoje utiske sa... Da li uopšte... Gledala sam jedan klip
pokojnog Steve Žigona, kako veronauka ne može, da se prosto vera i nauka ne idu, može biti veroučenje, ali... Da, vjerujem, je žao što nisam bio u prilici da budem u emisiji da s njim porazgovaram tad, da to što ga jako cenim i lik i delo, ali to mi je nekako bilo, onako vidi se da osnovno neznanje je bilo u tu smislu i nisu ga razumjeli i tako je ispalo to da ono je rekao što nije mislio sigurno. Tako je, da. Šta ja mislim lično? Ja s jedne strane bih volio da nemam uopšte veronauku možda. Tu sam blizak. Dobro. A sa druge strane, pa možda i ne moram da odgovori na sve. Ali sa druge strane... Ali sa druge strane, bi apsolutno da bude veronauka kao i svaki drugi predmet. Ako govorimo o nekakvoj demokratiji, zašto ne bi birali matematiku i veronauku, pa da vidimo kakav će biti izbor. Ako već govorimo o apsolutno demokratskim vrednostima, onda moramo svi da prihvatimo i crkva je vrlo protiv toga, ali bi najpre uspela da se spase i da nađe rješenje, sigurno. Drugo je sve ostalo ustanove ne bi se snašlo u demokratiji, apsolutno, po mom mišljenju. Ali ako postoji to, onda sam za da bude veronauka ozbiljan predmet, vanični predmet koji neće se predavati, jer mi sveštenici nećemo ni tada ocenjivati decu. Sigurno nego ćemo biti ona kako treba da budemo sveštenici, hrišćani i tako dalje. I da time damo šansu veronauci pa da vidite onda šta će veronauka da učini. Mi nemamo poverenje u to nešto što je daleko starije i važnije od nas i imamo samo svoj stav da ne treba da bude veronauka. Kako smo izgubili to poverenje? Mene stvarno to zanima zato što... Mi smo pomenuli jadne komuniste, ali pre toga Turci su vladali 500 godina kod nas. Sve je bilo, bilo je kako je bilo. Bile su teška istorija našeg naroda. Ali nije to samo kod nas. Svetski trend je gubljenje vere u... Ja stvarno mislim da su mi izabran narod. Srpski narod je stvarno izabran. Ne mislim ono 90-ih na način kako se to sve onako banalo tumačilo. Ali mi smo kao neko ko ovdje na raskrsnici puteva izabrani, treba da gledamo šta mi činimo. I verujem, kao što ne košarci, onako smo genijalni, verujem, ili u tom tenisu, verujem da i tom nekom filosofsko, antropološko, ne znam nekom smislu smo ponuđeni Evropi da budemo spasitelj možda Evrope. A još ćemo jednu tajnu reći, to nam je rekao i sam predsjednik Mađarske Orbana, da očekuje da u Evropi pravoslavlje povede hrišćansku Evropu, da se vrati vrednostima koje imala nekada Evropa. Znači, to nije rekla, kazala, što je naša nekakva ubeđenost. To je svedočenje takvo premijerke Italije. To je u Mađarskoj predsjedničkoj. Imamo već dva predsjednika, dve države koji misle da su oni pravoslavni. Oni koji treba da povedemo vrednostima tim kojima propoveda i evanđelje koje je zajedničko i za katoličke i za pravoslave i za anglikance i za sve hrišćanske. Zaista to imamo šansu. Jel se približava katolička i pravoslavna crkva u tom nekom smislu? Postoji neka priča, možda je to čak i teorija zavere, kako će se sjediniti? Da vam ovdje pomognem, postoji da imamo utisak da je svaki dan sve bliža porodica, da se više i više slažu braća, sestre, očevi, majke, deca, unučana. Mislim da je to sasvim u redu. Mislim, ako se porodice zaista sližavaju danas, ako imamo što mnogo više porodice i sve, onda je tako i ovo tačno. Ne znam da ste me razumijeli. Razumela sam da ste sarkastični. Sviđa mi se to. To je jako interesantno. Ne, zato što je ono rekla, sve vreme govorimo, mislim, praznik ovako, pa dajem sebi slobodu. Neka slobodu. Ali sve vreme to govorimo, posljednja vremena izdajemo veru svoju, ne znam šta. Pa ne možemo da se dva čoveka zajedno dogovore nešto najosnovnije, a da se dogovore takve dve već civilizacije koje su na dva, apsolutno, na dva terena skroz. Je tu i jezička barijera i sve. Jako nas sad ta engleski jezik objedinjuje kao sve, međutim, sve manje se kapiramo. Da, to i meni se čini tako. Nekako čini mi se naši običaji koje smo usvojili, koje smo stvorili, koje smo preneli iz nekih paganskih vremena u ova vremena, pa smo se vraćali, pa smo... su vrlo interesantni. I ono što je meni, recimo, za Vaskrs beskreno zanimljivo jeste da je počela jedna grupa ljudi koji slave pravoslavni Vaskrs, jel? Da jure zeca. Ste to videli? Da kao stavljaju one jaja, ne znam, poklončiće po dvorištu. Koliko ja shvatam, to je vezano za katolički Uskrs, je li tako? Pa u suštini da, zapadnu civilizaciju. Naravno. Šta znači taj uopšte običaj traženja uskršnjih jaja po dvorištu? Pa u suštini, ono, recimo, ako imam utisak da je deca danas odu u zoološki vrt da vide kravu, onda sve ostalo ima smisla danas.
ima smisla da se igramo na sve moguće načine, ali ja sam na početku rekao ono što je važno. Mi kada bismo ovu nedelju što je prošla, veliku nedelju posta, posvetili recimo 7 dana tog posta, ispovješću, da svako se ispovedi u svojoj crkvi, da svako nađe duhovnika, nebitno gdje god, da prođe ta bogosluženja. U ova prva 3 dana se pročita kompletno sve to pismo Novog Zaveta i Evanđelja, 4 evanđelja ta. Počita se u crkvi na bogosluženja, znači vrlo su duga bogosluženja. Od one dana kada je osvećenje, kada se čitaju molitva za sve bolesne ljude, do Velikog petka, pre toga iznošenja plaštanice, sve ono što se dešava u ovoj sedmici, kada bi to imali taj sadržaj, verujte, ništa nam više ne bi trebalo i mogli bi komotno godinu dana posle toga da uživamo, što kada čekamo ponovo sljedeći veliku sedmicu. Međutim, kada nemamo taj takav sadržaj, onda mi imamo raznorazne kulturne događaje, trendove. Sadržaje, trendova i tako i to. Tako da je to jedna plemenita, da kažem, životinjica koja, mislim, šta drugo, ne znaš šta drugo da kaže, koje trebaju djeca da maze i tako dalje. Da. Kada pričamo o postu, najčešće ljudi zapravo na ovim prostorima post svedu na jelovnik, odnosno na korigovanu ishranu. Što kaže ovaj jedan moj drugar, kad mi dođu ljudi i kažu ja ne smem ovo, ja postim, a znam da je juče išao, ima ljubavnicu, pa je išao s njom da se vidi, ili je danas, ne znam, utrivo dugove, ili je krao, psovao, nije bio na bogosluženju, na pričešću, na ispovedi nikada. I onda mu kažem, ne, druže, ne postiš ti. Ti si korigovao ishranu. Jesmo rekli malo pre da treba da volimo ljude, da li volimo ljude? Mnogo nas je teško voliti. Ja moram da vam priznam, ja bi u vašim... Ma ne vi, pa mi ako razumijemo koliko sam mi grešan, ja potrebujem druge ljude da tretiramo toliko. Znači, prosto rečeno, mi ako znamo, ako je naš zadatak da volimo druge ljude, da se na kraju ne merimo sa njima, da idemo vertikalu, gora, ne horizontalu, onda pre svega zamislite taj koji je uterivaš dugova da ne posti, šta bi činio. Znači, šta bi se s nama desilo? A drugo, nije problem što je on takav, ako on dolazi u crkvu, problem je kako ćemo ga mi dočekati, kako da s njim izađemo na kraj mi koji ih dočekujemo. Ne plašimo se mi njih po tom pitanju, ali moramo da razumemo i da nađemo način kako da ih produbimo, da to jedno sa drugim nije realno i normalno. Da moraju da se mijenjaju i ako se jedan pokajev takav, to je onda veliko bogatstvo za sve nas. A ove koje sve znaju retorički to da je samo post telesni, da to ne bitan gora dole nego neki drugi, ti su možda još najgori. Jel da? Znači upravo taj vaš drug koji sigurno možda je, to ti je ono čuvaj se poštena čoveka. To je taj sindrom. Taj čovjek možda je stvarno sjajan čovjek, ali ti je sad našao, poredio se ono što je najgore sa nečim što je najblaža varijanta isto promašaja. I onda likuje što ti si promašio samo tablu koju si gađao, metu, ovaj je promašio kompletnu stranu gdje je pucao. Tako da jedan i drugi nisi pogodili. Oni jedan ne brojići od ne mete, bar da trojku. Ipak ste vi mnogo bolji od nas, ja da vam kažem. Pošto mi smo skloni svi mnogo više da sudimo nego vi. Mi smo zato što znamo šta znači ti koji misle da su bolji. Mislim da ne kaže, ja mislim da nikad nisam smatrao sebe da sam bolji mnogo, ne što sam skroman ili neskroman. Nego zato što Bog ti da neku realnost da razumeš i tako se i ponašaš. Tako da ja uvijek sam volio nekako malo i one koji su kao grešniji, jer znam da je s njima lakše, opet ono, bez nevolje nema bogomolja. Neko koji nema problema, taj s njim je teško razgovarati. A drugo, nekada su ljudi ograničeni, Bože, prosto tako što kažem sad, i onda njima lako on postoje tamo, kaže što je postna hrana, i on to ispunjavaju i misli da su nešto postigli. Ja zaista niti znam, ne mogu da ih kvarim, da ih sablažnjam, da im objašnjam da to nije smisao toga što je za njih najveći smisao smisla. Možda za njih nije smisao ni pričešće to, ni Hristos, ni život već, nego to da je postio danas ispoštu dalje na vodi ili na ulju. I tako, znači, takvih ljudi ima i ja se plašim da s takvim ljudima uopšte se razgovaram i nekako se trudim da im ponudim nekog boljeg duhovnika nego što sam ja. To što smatram realno da ima mnogo boljih i oni koji to znaju s njima. A ovi koji su malo grešniji, da tako nazovem, mene je to nekako prirodnije, otprilike se razumijemo. Ja sam idealna za vas, samo da ga kažem. Ali onda i drugo, mislim, ne možemo čitav život jedno te isto ponavljati. Tako je. Jasno, imamo nekada kada moramo podržimo čoveka u problemu i nemoj da osuđemo ljude. Nemoj da osuđemo ono što se ne razumijemo. Kako naučiti sebe da ne osuđuješ? Ja to učim evo već godinama. Znači, bi ja naučio tebe nego sebe, ali... Pa znam, evo kako biste mene naučili. Da.
Pa mislim, kad čoveka poznaješ, zato je ta važna i ta ispovijest. Je li ima tu kod vas ono, kada ste nekome duhovnik, što kažu Amerikanci, tough love ili teška ljubav, kada imate onu šamar varijantu? Ja najčešće se trudim da ne kažem da sam uopšte duhovnik, jer smatram da duhovnik, istorija duhovnika je datira iz ranih vremena crkve i to je nešto posebno. Ljudi su posebno za to opredeljivani kao najbolji u manastiru, u parohiju, crkvi. I bivali su duhovnici i to su bili sveti Boži ljudi, posebni ljudi. A mi smo danas sveštenici, na prvoj borbenoj liniji sve smo ljudima. Od onog najosnovnijeg da krstimo, pa nadalje sve. I mislim da je to možda negdje i dobro, zato što zajednički svi stasavamo. Jer od 90-ih na ovamo smo mi dobili slobodu crkve, ustavno rečeno, i mi smo još uvijek mlada crkva, faktički, 30-35 godina, to je mlad čovjek, faktički. Tako da mi zajednički uzrastamo i meni je važno da osjetim da se razumimo s kojim čovjekom razgovaram i dalje onda nemam puno nekakvih trzavica. Mislim da ne plašim se šta ću da kažem. Vladeta Erotić je rekao, blaženom počivši, da savremeni čovjek 2% sluša drugog čovjeka. Ako je to tačno, onda možemo slobodno pričamo što god mi padne na pamet, jer niko nas ne sluša. Da, to je tragično, da. Da, ali sa druge strane, ne plašimo se da naučimo, zato što ljudi dolaze kod nas i kucaju. Kaže, kucajte, otvorit će vam se. Ako vi taražite, ja sam davno prestao da misionarim po nekim mjestima kao što je i ovo ovde, zato što sam čitao školu ovo sve radeći raznorazne poslove, pa sam imao prilike da sretnem mnogo ljudi u raznim restoranima, diskotekama, koji su sve nešto najbolje. Nikad ih poslije u crkvi nisam video. Tako sam shvatio da to ne vredi izlaziti previše na teren ljudima. Važno je da mi imamo šta kad vi pokucate da otvorimo. Da se učimo pre svega sami, da postižemo nekakve određene mini uspehe, ciljeve i sve kad neko dođe pokuca, da smo mi spremni da odgovorimo da to bude njima na spasenje. A njima će, tom čovjeku će biti na spasenje ako on istinski dođe i traži pomoć. Ako dođe da nas kuša kakvi smo, da li smo mi dobri ili nismo, vjerujte, dobit će najgoru moguću varijantu nas, jer će nas tako vidjeti. Tako da sve to u suštini isto. Da, mi smo svi odraz u očima onih koji izgledaju. Sve je nekako kompleks, sve je jasno. Ti sveti ljudi kažu slava Bogu za sve, slava te Bože, sve s njima je sve, sve je savršeno. Zato što znaju da u ovom nesavršenstvu jeste savršenstvo, da smo opet svi živi. Pa da, i da nismo savršeni. I kako biste vi mene naučili da ja ne osuđujem? Pa, upoznao vas malo bolje, pa bih vam rekao. Ali već me to bližno gleda. Dogovoreno. I mislim da nisu to teme za televiziju isključeno, da. Ali ne, meni je vrlo zanimljivo to osuđivanje, jer je današnji dan kao dan gde se okuplje porodica, gde nam... Pa prosto, evo, Hristos je nije vaskrsao zbog tebe pravedne. Tako je. Nego zbog nas, ostalih grešnih ovde. Tako, on je došao zbog grešnika, ne zbog pravednika. I u tom smislu, ko sam ja, nije došao zbog mene, znači ako sam svetac, poznat smo ovde. Nego zbog ovog najgore, koji je među nama najgore ovde, neka baci kamen, kaže. Znači, zbog tebe je Hristos došao i vaskrsao. I ti onda moraš da osjetiš da ti je dao život. Kaže, idi ne greši, dete drago. Danas idi, budi dostojna, najbolja moguća goca, najbolja varijanta Gordane, a ne neka koja misli gde ste. Pa da, ali to kad osjetite, to zaista je to njegovo vaskrsenje, pa nije mu je bilo baš lako da strada na krstu. Da mislite neko ko je stvarno bezgrešan. Da mislite nas, recimo da smo minimalno grešni, da sve znamo oko nas ko šta čini i mi sebe smatramo da smo i da trebamo. I zbog tog čovjeka treba da damo svoj život, da položimo svoj život i sve ono što je, mislim, Hristos, njegovo stradanje nije samo što je on stradao, nego sve ono što danas rekli, svi oni projekti koje je započeo, svi se urušavaju, nema, nestaje sve, a u stvari drugačije sve se dešava. Što bi rekla jedna moja prijateljica, mnogo je pozvanih, ali će biti malo odabranih. Sve zavisi od nas i od toga kako prihvatamo i pristupamo veri i Bogu i onome što osjećamo prema drugim ljudima, zar ne? Činjenica je da dosta poznajemo tih stihova, citata, svetih otaca, evanđelja i tako dalje. Mislim da nekako u svim tim, kako slušam te tvoje drugove i drugarice koji govore, svi nekako govore nadmeno da su oni ti koji to malo bolje znaju. Malo bolje znaju. Oni znaju te citate, a u stvari veruju onaj što nije prizvan, možda će njega minut do 12 prizvati Gospod. I on nekako grešan, minut do 12 dobijaš oproštaj. I on je, znači, najveći. Mislite, kad neko je nekom, to je opet evanđelska priča, jedan je dužan 5 dinara, drugi je 50, drugi je 500 eura, recimo.
ko će da više voli ovoga kad mu se oprosti? Onaj što je 500 evra dužnik. Prema tome, nemoj 25 evra dužnik, samo pre nas proleti pravog gore, a mi sa svojih 5 dinara ostanemo i rapćemo. Kud nismo, bar 20 dinara pozajmili. Da, apsolutno se slažem. Oprošta je jedan takođe od važnih aspekata vere i mislim da je važan za čoveka i za njegove emocije. Oprošta je ono što se takođe temeljno i dugo uči. Ja gledam kod male dece, kod svog deteta, prvo koliko je teško da dete ti kaže izvini kada pogreši, pa onda ja valjda učim svojim nekim, kad ja pogrešim da kažem molim te izvini, oprosti, krivo mi je, pogrešila sam. Ali je teško oprostiti. Ja znam to... A zamislite samo, odmah, znači, padam prava na pamet, kad malo znaš o ljudima, onda kako možeš da reaguješ? Znači, zamislite da ste odrasli kao ja sa 6 braće i sestara. Kako bi tu bilo lakše da se oprašta i ne oprašta? Ako ne opraštate, vi ste izbačeni iz tima. Ali kad je samo dete, jedno dete, znači, bez ikakvih i bilo kakvih potreba da se šta komentariše i popuje u ovom smislu, ali je teško tom detetu samom, kako ono šta god uradi, ono je najčešće trči za drugima da se dokaže. Ono jadno, ne da ne treba da traži oproštaj s jedne strane, nego treba da nekako zavoli sebe i da počne da živi kao svako drugo dete kod ima 5 braća i sestara, 5 braća i sestara. Tako da je sve kompleksno. Najlakše je ljudima opet objašnjavati šta, kako, a ne ulaziti u njihov suštinski problem, gdje se on nalaze i kako da se izbore iz situacije koje se nalaze. Biti samac, ja znam, je veliki krst. Nikoga ne imati, drugoga, mislim, osim, hvala Boga, i roditelje i sve, ali brata, sestru ne imati, drugo. I mi smo samci, iako nas ima 6, mi svako od nas je sam za sebe. Pavle je rekao, sami umremo, sami se rađamo, sami umiremo. Ima ono, kada se rađamo, da svi se vesele, samo ti plačeš. Potrudi se kad umireš da bude drugačije. Da svi plaču ili im žao što odlaziš, a ti se veseliš jer znaš što si učinio. Čemu ideš, da, i zašto si živeo. Vuk, kakva je to filozofija života. Činjenica da je porodica nešto što je meni promenilo život u smislu majčinstva i, nažalost, uspela sam da rodim samo jedno dete za sada. Vola bih da sam uspela više, ali se prosto nije desilo. Takva mi je bila sudbina. Zašto je porodica važna? Nekako smo zaboravili da taj naš zajednički ručak, da li je današnji, vaskršnji ili nedeljni, kako god, nekako postali smo toliko robovi brzog života, brzog vremena, jede se s nogu, naručuje se hrana, svako jede u svojoj sobi pred televizorom. Današnji dan jeste posvećen, bar u ovoj emisiji, vola bih da pričam o tome koliko je važno deliti vreme i emocije i misli i ljubav sa svojom tom nuklearnom, odnosno svojom osnovnom porodicom koju imate. Da. Pa moj problem je jedan sledeći što sam otišao u manastir i zamonašio se. Znači, nemam svoju tu takozvanu primarnu porodicu, ali zašto je moj to problem? Zato što sam odrastao u jednoj mnogodetnoj, dobroj i zdravoj porodici. I kada kažete meni lično, znači ja sad ne govorim kao sveštenik u crkvi, ne propovedam, nego smo ovde svi zajedno, pa hoću malo da s te strane da vam objasnim kako gledam kad me postavite tako pitanje. Ne teološki da objasnjam smisao porodicu, nego da se ogradimo, da ne bi me pogrešno shvatili. Znači, ja sam odrastao u porodici i nisam razumeo koliko je važnost porodice, sam to sve imao. Ja nisam imao takvu porodicu, verovatno bi imao mnogo tih problema, kompleksa, iskušenja u životu. A sa druge strane, onda ulazite u manastir i ulazite u novu porodicu. Monaštvo, bratstvo tvoje i sav svet, smo faktički srpski rod, malo ne čini se da poznajem sve ljude ovoga sveta. I onda vi imate čitav život, ste u porodici. Hteli, ne hteli, nije onoj vašoj primarnoj oca i majka, brat, sestra, nego sa svima dalje nastavite i pravite tu neku duhovnu, da je nazvem, porodicu. I doduše i sam Hristos na jednom mjestu kaže, kada propoveda, kao sad ja ovdje među vama, a onda dolazi i kažu, vaša majka i braća i sestre, misleći po ocu, po Josifu, su tu, dole, hoće da vas, traže vas.
A on kaže, ko su moje braća? Jel ovi što ovde tvore volju Božju, što slušaju, s kojima imamo određenu konekciju, ili oni koji su po telu? Znači, u suštini porodica, sve i ovo je porodica gdje radimo, gdje radite. To je naša porodica. Važno je tu biti svakodnevno ovo o čemu govorite. Da imate zajedničko, za sve ono. Na kraju u vojsci se najbolje osjeća porodica, oni koji su pušači, pa zajedno imaju slobodno da zapale. Ali verujte, to je sve nešto što nas veže. Ta cigara ima nevratno, znači tu svojstvo neko, jer mnogi dođu u vojsku sa raznoraznim iskušenjima, ne snalazi se dobro i tu se nekako utješe, zajedno našale se, porozgovaraju i tako dalje. Znači, mnogo ima faktora okupljanja, tako da nazovem, jer to je u stvari porodica. Ne samo ona naša najprimarnija. I nekada ima, nismo, nekada smo osuđeni da imajući, kad nas ima jedno dete ili tako, ko što je vreme došlo, kada su ratovi učinili da smo svi izmješali, pomjerili se, više se ne poštio ono što se nekada poštovalo, onda ne možemo da sačuvamo tu našu porodicu prvostepenu, kako je da nazovem, i onda znači, gledamo u bližnjima da su oni nama bitni i važni. I na kraju krajeva naš je svima otac, Bog je na kraju, Bog otac, na kraju je naš otac. I svi imamo oca. I ovoga ovdje oca i znali i ne znali. I bio s nama, ne bio, verujete, imamo ga svi. Jer često oni koji nemaju oca, koji su željni i žalosti što nemaju oca, da znaju kako su otac Kolac narodna, kako su očevi teški, i kako znaju biti teški, trebalo bi da se radi, a ne da žali što i nemaju. I sve ove teme koje smo sad započeli na neki način, ja sam vrlo otvoren da o svemu tome razgovaram i često vrlo onako direktno odgovorim. Pa Bog ti je dao sve. Nikad ti Bog ne dopusti ono što ne možeš da prevaziđeš. Znači, ako si rođen, da ne znaš ko ti je otac, da je otac stradao, ne znam šta je otišao, napustio te, pa ne smije to da bude tvoj problem u životu. To treba bude veća snaga, jer si zdrav, prav. 2 metra si visok, imaš problem što ne znaš ko ti je otac. Na kraju krajeva, ko zna ko je čiji, ko je kome otac? Najiskrenije. Tačno, potpuno istinito. Poštovani moj vladiko, zašto se farbaju jaja za Uskrs? Ajde, još jednom da to čujemo. Valja se. Odakle taj običaj dolazi? Valja se, kaže, naravno. Valja se. Pa ima, među ostalog, ono čuveno piše u Ohridskom prologu, vladika Nikola je pisao, gdje je Marija Magdalena došla pred rimskog cara i rekla da je Hristos vaskrsao. On kaže, Hristos je vaskrsao kao i kad ovo jaje postalo crveno i u tom momentu jaje postaje crveno. To je, recimo, najbliža simbolika zašto se jaje farbaju. Zato bi trebalo da ih farbamo u crveno. A inače, farbanje jaje je dobar običaj to što je u bojama. Razno raznim je simbol. Šta su te boje simbol čega? Radosti, sreće, igre, maštarije i tako da. Znači, jaja neko slika, vidite, opet u nekim tradicijama, u nekim manastirima, to je takva umjetnička dela da se naslika jaje koje je grehota. Uopšte poslije da pipnete, a negde ga razbijate i tako dalje. I onda, u suštini, da li treba, moja porodica je to tradicionalno radila sa lukovinom. To je meni, prva, tako sam bio mlađi, bilo mi je, pošto nas je bilo dosta djece, ja sam smatrao da možda nemamo uslove za farbe, da kupimo, tako sam nešto mislio, pa sam bio negdje opterećen zbog toga. A sam shvatio da je to najzdravije i najbolje sa lukovinom. I zaista su ta jaja jako lepo ošarane kad to znaju da naprave domaćice. Pa onda ubacite one razno razne cvjetiće, ono kao ukrase. Ja sam tako s bakom radila. I to je fantastično. Znam da je to najljepša jaja. Ovo sad što razne boje, hiljade boja, da ne kažem dugine boje i tako dalje, to manje više. Znači, ta crvena jaja su naj... Da. Kojim se danom po nekim kanonima pravoslavnim, kog dana se farbaju jaja? Pa, to sve zavisi od organizacije. Po manastirima su najčešće, čak i veliki petak se radi, četvrtak. Recimo, kod nas u hram Stoga Sajvena veliki četvrtak. Ali zašto? Zato što, recimo, ako imate dosta obaveza u manastirima, veliki četvrtak je bogosluženje. Znači, sama liturgija je rođena liturgija faktički na veliki četvrtak. Kad je Hristos prepolovio hljeb na tajnoj večeri, to je bio veliki četvrtak. Tad je, znači, prvi put služena, uslovno rečeno, evharistija, liturgija, tako i mi služimo. I tad imaju ti 12 evanđelja što se čita. Znači, čitav dan smo u molitvenom nekom poslu i nema se vremena za nešto drugo. A na veliki petak obično se ništa ne radi, ništa ne jede. I onda jedino što bi moglo da se radi, to je da se ofarbaju jaja. Da se ofarbaju jaja. I da opet, znači, taj dan kad je dan žalosti, dan svega, mi ipak farbajući jaja već koketiramo s vaskrsenjem. Aha, tu spremamo se. Već osjećamo i tu radost i tu smo već. Jer teško, ja sjećam, jedne godine sam jako me pao teško taj dan, ne ide se nikad taj dan i sve. I onda sam bio sa jednom manastiru Mileševi i desilo se iznenada u 2 sata da je derbi, onaj klasiko, tako znaš, Španija, Real i Barcelona.
Ja sam palio televiziju, gledao utakmice dva sata i prebrodio onu glad i to. Tako da mi je jedan od najboljih događaja bio na veliki petak da sam gledao. Smatrao sam da je to najmanji greh što ću učiniti gledajući utakmicu dva sata. A vidite kako... Dobro, znači zapravo ste ispod te mantije... Mora da se prepliva. Znači, kad imate iskušenja raznorazna svim, naravno, raspoloženim dobrim sredstvima, morate da plivate dok ne dođete na kopno. A onda kad se izađete, onda se preslačite, sušite šta već i onda možemo da mi pregovaramo gdje smo, šta smo. Jeste upoznati sa tim koliko se razlikuju običaji vezani za farbanje jaja, vezani za božićne običaje u Srbiji od kraja do kraja? Najčešće nisam upoznat jer sam poprvo takav čovjek da prekidam te razgovore. Uvijek nešto ubacim na svoje. Zato što me to svaki dan čujem šta kako i tako da sam i zaboravio. Kad mi počnu objašnjavati običaje kako je kod nas i onda ja nekako uspijem da objasnim kako je kod mene. Ja sam danas pozvala jednu divnu devojku, ona se zove Anđela Đermanović. Ona je napravila jedan dokumentarac koji se zove Počudište. Ja bih je sad pozvala da nam svedoči o tome šta je sve videla i kakvih sve običaja ima u Srbiji. Iako vas to jako smara. Baš mene. Ne, to je druga stvar. Anđela Đermanović, izvoli, dušo moja. Ti si vizualna umetnica u stvari. Tako je. Dobrodošla. Hvala ti puno što si došla. Jesi slušala ovu priču interesantno, nemoj Vladika, ali da? Jesam. Kako on lepo priča. Nekako kao... U stvari, on je prvi moj gost gde nisam imala potrebu ja da pričam više od njega. Ne zato što, nego onako, malo me hipnotisuje. Ste primetili to? Inače, ova publika je Vladiko stalno sa mnom i prvi put me čuje da će u tim da sluša. Film Počudište, odnosno to je neki serijal dokumentarni koji ste radili? Da, to je dokumentarni serijal. Ja sam koautor. Stvaram taj serijal sa etnologom Aleksandrom Repeđićem koji je kustos etnolog u Muzeju Ponišavlja u Pirotu. I mi kroz taj serijal prikazujemo tradiciju, običaje i mitove Balkana. U sklopu samog serijala prošle godine smo snimili film koji se zove Žumance i predstavlja uskršnje običaje u Srbiji. I mogu da se pohvalim da je film premijerno prikazan prošle nedelje u bioskopu u Novoj Pazovi u sklopu izložbe umetničkog udruženja Nova Pazova koja se zvala Ishodište, a bila je posvećena svetinjama na Kosovu. Bravo, jedan veliki aplauz. Anđela, sedi. E sad ovako, naši običaji, ti narodni, variraju. Evo kaže i Vladika da je i on to čuo, da mu svi pričaju. Znate, kod nas je ovako, kod nas je onako. Ja sam malo pre ispričala priču o tome kako se nasleđuju običaji. Kad je domaćica seče šunku, pravi šunku za Božić i sad seče s jedne i s druge strane. I pita je muža, što sečeš tu šunku, što ne stavimo celu? Molim te, u mojoj porodici se to ako radi, ja to sam od majke nasledila, on ide kod ove, se to tašta ide, to tašta je? Tašta, da. Ja nikad te porodične, on ode kod tašte pa pita tašta, zašto ste sekli ovu šunku? Kaže, nemoj, molim te, zete, kaže, to mora tako u mojoj porodici, ja sam to od majke svoje naučila. Pa onda on ode kod bake, pa kaže, bako, pa zašto ste ovu, mislim, šunku ovako sečete? Kaže, molim te, zete, nemoj ti to sad da mi menjaš, ja sam to od svoje majke. Onda ode kod pravake, pa kaže, prababa, pa po Bogu, mislim, zašto ne stavimo celu šunku, sečemo ove krave? Kaže, a pa ja to isekla, ovoliki mi bio pleh, nije mogla da stane cela. Jel se tako nasleđuju naši običaji u ovim prostorima? Pa suštinski to jeste jako dobar uvod i najčešće koren svih običaja jeste neka potreba. Iz vrlo praktične potrebe počinjemo da praktikujemo određene stvari i one se vremenom ustale kao običaj i tradicija. Naravno, to je sada prejednostavno rečeno, jer čovjek je... Ovo je kao pošalica, ali je zapravo tako nekako. Čovjek je i duhovno biće i biće kojem je fantazija vrlo značajna. Čovjek je biće simbola, tako je. I sam kreira priče i mitove i smišlja rituale kako bi obogatio svoj život i kako bi mu dao viši smisao. Tako da u kombinaciji ta dva faktora, odnosno same duhovnosti, fantazije i mašte i potrebe vrlo praktične,
nastaju različiti običaji. Ajde, kada su uskršnji običaji srpski, ko je najneobičniji, najčudniji, najinteresantniji za koji si čula i videla? Pa, što se tiče samih srpskih običaja, nema toliko neobičnih ili čudnih. Meni su interesantniji običaji drugih kultura koje svoje običaje praktikuju u Srbiji. Tako, na primer, Slovaci u Sremu. Govorit ću o Slovacima u Sremu, konkretno u Staroj Pazovi, zato što sam to snimala, imam iskustva sa tim. Oni imaju za veliki ponedeljak ili velikonoćni pondeljak, kako ga oni zovu, imaju običaj polivanje devojaka. Tada... Čime? Vodom. Dobro. Pa mislim, možda ne znam. Da, da, da. To je prvi dan nakon Uskrsa i mladi momci na taj način biraju svoje suđenice tako što ih polivaju vodom uz određenu muziku. One iznose piće i hranu i tako se zajednica okuplja i slavi se Uskrs i naravno ljudi se na taj način povezuju. Čekaj, koliko ja znam, su Slovaci, oni nisu baš svi katolici? Kod njih ima... Ne, ne. Nisu. Specifično... Oni su masovno... Evangelisti. Evangelisti, da. Slovaci su došli na ovo područje pre nekih 300 godina i jedan od razloga i jeste kako bi očuvali svoju veru, kako ne bi bili pokatoličeni. S druge strane... Mi smo poznati ovde kao slobodni, da može sve, samo dođi. Dobro. S druge strane, i područje Vojvodine bilo je prilično prazno, trebalo ga je naseliti, tako da je to još jedan od razloga zašto su došli pod instrukcijama Marije Terezije i takođe trebao je neko i da čuva granice od Turaka. Tako da kombinacija te tri stvari uticala je da oni dođu i dakle oni su najčešće, makar u ovom delu, evangelici. Ono što je specifično za evangelike jeste da oni se drže samo isključivo onog što je u evanđelu. I ničeg van toga. Imala sam priliku da pričam sa fararkom Evangeličke crkve u Staroj Pazovi i ona smatra da sve što izlazi van Evanđelja spada u tradiciju. Dok, na primer, pravoslavna crkva uključuje i elemente tradicije u svoj crkveni život. Šta je, na primjer, u našem crkvenom životu deo tradicije? Farbanje jaja. Farbanje jaja je tradicija. Toga, na primjer, u evangeličkoj crkvi nema, zato što u evanđelju, makar po rečima žene, odnosno fararke sa kojom sam pričala, toga nema i to nije deo crkvene prakse. Dok u pravoslavnoj crkvi postoji. Ja sam je pitala zašto se farbaju jaja i pitala sam je da li joj je poznata priča upravo o Mariji Magdaleni. Međutim, ona sa tim nije upoznata po njihovim učenjima. Toga nema. Ali i pored toga, sad ovo je bitno reći zato što to govori koliko su običaji i tradicije usko vezane za čoveka. I evangelici u Staroj Pazovi također farbaju jaja. Pa to je... Zato što... S kim si, takav si, gde živiš, to je to. Ne možemo da izbegnemo tradicije. Možda jedna samo rečenica što se tiče tradicije u Srbiji. Za Vaskrs je interesantno. Tradicija je već da sve televizije organizuju vaskršnji program 5-6 dana pre Vaskrsa, evo, to je tradicija postala. Jeste. Tako da i to, recimo... Pa kako ćemo, ko bi došao baš na Vaskrs? Pa ne, nego ti koji očito rade na televiziji, nego gledaju, imaju slobodan dan. I to je postala tradicija. Pa moramo da odmah malo. Jedino sam mi ovde, znači, postovali. Jedino smo mi na braniku otadžbine. Mi ne damo to tradiciju. Da, na braniku otadžbine. Meni se tradicija dopada. Ja moram to da priznam. I meni su ti tradicionalni naši srpski običaji razni, vrlo interesantni, vrlo zabavni. Na svadbama, recimo da pokrenemo od svadbe,
od bacanja, ne znam, sita, prenošenja mlade. To je bilo tako kod mene u selu. Ja sam odrasla, meni je majka rođena duše u Brčkom, ali je otac ispod rudnika iz Ugrinovaca. I onda smo tamo sam svašta videla. Međutim, razlikuju se ti običaji. Da li crkva podržava i nekako i ona usvaja te tradicionalne neke običaje, zavisi od kraja do kraja? Da. Ja sam 2003. postao paroh u manastiru. Imao sam jako parohiju tu gdje su ljudi bili privrženi crkvi i zadatak nas je bio da sve te obrede koje vrše, da budemo prisutni sa njima. I kada ste vi sa njima, vi tu imate uvijek negdje napola, tražite rešenje da osmislite i svojim prisustvom i blagoslovite tu, a drugo da nekako sve to što je možda nije u duhu crkve, uopšte hrišćanstva ili na kraju savremenog čoveka, da se nekako potrudimo da izbjegnemo to. I to je vrlo teško u suštini iskorenjivati. Međutim, imao sam sreću gdje sam službao da nikad nije bilo nešto radikalno, baš da je odudaralo totalno od pravoslavnog pogleda, hrišćanskog pogleda na svijet. Tako da je najbolje iz tog iskustva najbolje sa ljudima se družiti, ponuditi im uvijek bolji sadržaj i sigurno će on odustati od nečega što ni oni ne razumiju zašto čine. A sa druge strane, ljepota i bogatstvo i sve ono u tim običajima zaista i svi mi to volimo i podržamo. I konkretno, evo sad da budem vrlo otvoren, da pokušam objasniti jednu stvar. Paljenje svijeća konkretno i to je neka vrsta običaja, ili? E sad, gledajte sad ovu stvar. Recimo, ja možda posljednjih 20 godina nisam upalio svijeću kao što neko od ovih ljudi koji pali svijeću upalio na taj način, običajno ili tradicionalno kako već. Običajno palimo sveću, poljubimo je, prekrstimo se, namenimo je i tako dalje. Znači nisam palio, nikad nisam došao u manastir, uzao pet sveća i izašao tamo od zavrne gdje zapalim. To nisam 20 godina uradio. Primjera, imam nekakav drugi način kako to činim. E sad, šta to znači? To ne znači da to ne treba da se čini, da gubi smisla to. Zašto? Zato što onome ko mi objasnite da je važnije da se ti pomoliš, da na kraju pomoliš svoje kući, možda ne možeš otići u taj manastir. Kad počneš objašnjavati, on će čitav život ostati najmanju ruku na pragu crkve, da li da uđe ili ne uđe. A ono dete koje upali svijeću za baku, za deku, za žive, za mrtve, za ne znam koga sve, ono je već možda sveštenik poslije 20 godine u crkvi. Zato su te nekakve stvari koje su običaje i sve, možda nekad ne razumijemo šta znači, ali kroz to mi ljude možemo da dovedemo tamo gdje treba da dovedemo, dok mi u hrišćanstvu kažem do Hrista. Prema tome, ja sam vrlo veliki poštovalac običaja i tradicije i svega, ali uvijek želim da kad imaju ljudi ekskluzivu sa mnom da pričaju, kada sretnemo se da nekako govorimo o smislu, o nekim višim idealima i eto to da provuče se malo čisto, ali volim da čujem, sad ćete vi da nastavite da ne pričam ja, ali nisam ja volio da mi bilo koji džede negdje u selu objašnjava o nekom običaju, to što svaki dan čujem drugačije. I onda uđete u kuću, on kaže običaj ovakav, on kaže ovakav, njih 5-6, hajde vi se dogovorite pa ćemo onda vidjeti šta je. Da vidim ja šta ću da radim. Čovjek ko se razumije. Ja nasopro tome beskrajno uživam u svim tim različitim nitima. Da, ali kad si sveštenik i kad moraš da obaviš neku smislenu stvar, onda ti je mnogo teško. Naravno, ja sam umetnik i moje da beležim dugo vremena. Dobro, i sveštenici su vrlo, imaju umetničke duše, upoznala sam je neki vrlo interesantno. Interesantno si mi priču gore ispričala, zašto se zapravo peru ruke posle sahrane? Pa jedan od razloga jeste vezan za sam duh, odnosno za teranje zlog duha, a voda je stalan deo magijsko-religijske prakse koji se koristi kako u obrednim ritualima narodnim, ali tako i u crkvenim. To je ono što jeste vezano. Moram opet da se uključim. Zašto? Znači, jedino što mi se nije sviđalo u toj prvoj parohiji je bilo taj žar i bacio preko leđa i to iz više razloga. Ja sam to na svoj način osjećao zašto se to radi. I sad došlo je 5-6 puta do neke vrste rasprave. I sad jedan od tih ljudi kaže meni, ja tebe poštujem, sve super, sve najbolje stvarno o meni, ali vi ukidate nešto. Znate li vi zašto to je potrebno? Zašto? Ja sad sam ispričao svoju priču zašto je i nešto sam onako smislio na brzinu zašto ne valja. Nisam, znači, stručno pogledao. I on kaže, da nije to tako, nego zato što je velika žalost. I sad kaže, mi svi se koncentrujemo, plačemo sve, onda kad uzmeš taj žar pa te oprži malo sve, onda ti kao skreneš misli i ne plačeš više. A ako je tako, ako istinski volite, rekao najbliže, onda do lakata, svi da zvučite ruke u žar. U vatru! Da, ne samo malo, da pipnete i bacite preko.
Međutim, nažalost, i to se iskorištava, to ugalj poslije po tim nekim selima, u nekim primitivnim sredinima se koristi, pa se onda pravi sa vodom nešto baje, pa onda se to da se popije, pa kog ćete dečka uzeti. Mislim, tako dalje. To su neke stvari koje su apsolutno dalje. To je negdje što i mi želimo da se apsolutno ogradimo. Znate, jedno osjećenje vodice, osjećenje prirode, osjećenje ono litija kad ide kroz grad, osjećenje grada, blagoslov, silazna, to je nešto što je zaista u što vjerujemo duboko i zajedno mi da činimo čuda od svog života, da možemo da prevazimo. Konkretno, u manastiru Ostrogu, kad su mošti nošene 96. kroz Hercegovinu, pa kroz Nikšić pronešene, taj dan i od tog dana 6 mjeseci se nije desilo nikakav eksces u Nikšiću, a inače je Nikšić bio, to znaju, znači to su podaci tačni, Nikšiću najviše samoubistava u Evropi po broju stanovnika je bilo Nikšiću. Znači, zaista, prolazak Svetog Vasilija Moštiju je nešto učinilo čudo od Nikšića i zato, ako ste upratili ikada i vidjeli... Ali mošti Svetog Vasilija su također poštovane i od strane muslimana i od... Ako ste ikada čuli u Nikšiću za te litije, da recimo po 30-40 hiljada ljudi izađe na tu litiju, znači, faktički sav grad izađe. I zamislite sad nekakav naš pojedinačni i ritualni događaj, nešto činimo i tako u zajednici, vidite, toliko 31 ljudi na ulicu u isto ime, za istu ideju, za istu stvar. To sigurno mora da bude mnogo drugačije. I zato želimo praviti ogradu od ovoga što smo sad pomenuli. Da, ali to su različiti putevi na koji se zapravo grana jedna ista stvar. To slažu, tako je. Zašto peremo ruke posle sahrane? Druga stvar jeste vrlo praktična. Vladala je kuga i ljudi su morali da brinu o higijeni dodatno. Znači, pre korone imali smo kugu davno, pa smo smatrali da se pranjem ruke. A sahrane jesu okupljanja, velika okupljanja i vreme kada je lako zaraziti se. Tako da to je jedan od vrlo praktičnih razloga, između ostalog, zašto i dan danas peremo ruke kad izlazimo sa groblja. Zašto? Evo, samo jedno kratko pitanje, pa ćemo da idemo na reklame, opominjamo već. Zašto, dobri moj vladiko Stefane, recimo vodu kad sipaš iz česme u flašu i staviš je negde da stoji i recimo sipaš vodu u manastiru Rakovica ili sipaš vodu u crkvi Svete Petke ili bilo gde na nekom svetom mestu, zašto ova voda propadne, odnosno, šta kako bi rekla, ubuđa se, usmrdi se, a ova druga ne? Da, ali meni to nešto što ste kazali, što ja ne želim uopšte time kao da dopojentiram. Uopšte nego prosto, to je kod mene već tradicija, navika i osjećaj i prirodno stanje i to mene uopšte ne čudi. Znači, uopšte nisam, ja sam to nekada, čak samo negdje... Ljudima je to čudo, mislim. Ima ono osvećena voda i neosvećena voda, pa ima tamo sad tih, jesu li to hemičari, ko su ti ljudi koji se bave time, i onda su dokazivali šta se dešava sa tim tamo, to ima ćelijem. Ja sam to nekada znao na pamet sve, jer u doba kad sam pisao bogoslovi, dosta je bilo nevjerujućih ljudi i bilo je potreba dokazivati. Ja sam to znao svaki detalj da objasnim, da ubedim sve ovde, sve moguće fizičare, hemičare, prirodnjake, da je to čudo Božije. Međutim, sad mi to potpuno, to je tako, ja na to mi ne razmišljam. Znate da i nauka priznala Božiju česticu kao deo naučnog... Tako da se ja ta generacija malo mlađa koja više se ne bavi tim apologetikskim stvarima, nego prosto jasno, to je tako. Meni ja obožavam ta čuda. Kad je vera u pitanju, ta čuda su meni fantastična. Da, čim ustanem ujutru živ i zdrav, kaže, ovo je stvarno veliko čudo. Idemo na reklame, da se vraćamo nazad. Sa mnom su danas u ovoj emisiji vladika Stefan i Anđela Đermanović, vizualna umetnica. Odnosno, pa ti voliš etnologiju. Etnologija je onako... Pa, suštinski ja sam slikar i trebalo bi uskoro da završim svoje doktorske umetničke studije na Fakultetu likovnih umetnosti. Etnologija i antropologija jesu nešto na što se dosta oslanjam, jer oni mi pomažu da dođem do odgovora šta je čovek, zašto smo takvi kakvi jesmo i zašto radimo to što radimo i na kraju krajeva ko sam ja. Jasno, jasno. Ali sam u polje etnologije ušla uz dokumentarne filmove, tako da sam sada obsesivno i stalno na terenu, po selima, na različitim stranima istražujem. Interesantna je naša tradicija, zar ne? Kako ne? Prelepa je.
ali prelepa je i bogata i raznovrsna. Kako da vratimo ove naše klince koji su se vezali isključivo i samo za TikTokove i neke strane jezike, da, na primjer, za početak krenu da idu na folklor, da nauče nešto o svojim narodnim nošnjama, o svojim precima. Ja sam igrala folklor kao dete i obožavala sam folklor. I dan danas volim folklor. I kad god smo negde na nekoj svadbi, ja sam prva u kolu uvek. Nemam nikakav problem s tim. I volim tu vrstu povezivanja. I sećam se na moje svadbi kada je došao moj prijatelj iz Zagreba i gledao je nas u kolu. On kaže... Kak je ovo dobro, ali vama dobro. U smislu da ta vrsta, jel tako, povezivanje je takođe jedno moćno povezivanje energetsko na jednom mestu. Slava života, slava ljubavi, slava nekog novog početka itd. Ključ svega jeste komunikacija. A da bi dopreo do mladih, moraš početi upravo od TikToka i YouTube-a i Instagrama. Tako da to je ono gde počinjemo i mi. Svoj rad, odnosno Aleksandar i ja, naš rad predstavljamo na društvenim mrežama i kroz prosto šarenoliki, umetnički, na neki način inovativan prikaz predstavljamo najrazličitije stvari iz naše kulture i tradicije. Tako da kada... imaju priliku da vide na platformama koje su im bliske i kada je to prikazano ne na tipičan način, već ih zaintrigira muzikom, bojama, animacijom, onda imaju potrebu i da se informišu dalje i sami da pokušaju nešto. Interesantna stvar je kako, recimo, naša deca više vole naš folklor u Americi i u Nemačkoj nego ovde u Srbiji. Zar to nije interesantno? Vas pitam. Zašto je to tako? Zašto nam je jako teško da zainteresujemo? Pa pre svega tamo se više trude naši ljudi, sveštenici, organizacije da nešto što je vezano za naš narod i za našu tradiciju, da na tome radimo. Kod nas je, mislim, ima toliko kulturnih tih društava i svega da to nije tema, recimo, nas, crkve, faktički uopšte to. I mi smo tu, kao što sam rekao, sve što nam je tu blisko je naše, mi to najčešće osuđujemo, želimo nešto drugo da biramo i tražimo i to nam već izazovi, što je sve logično i prirodno da čovjek traga i traži. Tako da njima je tamo i sve kroz taj folklor i od tad, kako se ono zove, ta udruženja, im je sve vezano za Srbiju, za odakle su poreklo i to je verovatno ono kako se rađi, o tome se govori stalno i to je rezultat toga. Veronauka je tamo jako posjećena. Znači sve ono, te aktivnosti oko crkve se najčešće dešavaju. Opet crkva je simbol svega toga. A ja opet želim nekako da uđem i apsolutno se mi slažemo. Nas dvoje gledam kao da smo samo na različitih školovanjima, ista tema, ista želja, ista potreba, sve isto. I samo što sad vas konkretno interesuje ta različitost, kako se to šta razlikuje, neki detalj, a mi bi nekako to sve da svedemo u funkciju već smisla. Mi želimo već to da ostvarimo, da vidimo to ko sam ja na kraju. A ja sam jedino neko ako sam sa drugima. Sam sam ništa, bez veze sam, što kaže, sam za sebe. Tako da, apsolutno nam isti na kraju priča. Jeste, razlikuje se samo pozicija. Da, i druga je, ono, mi u crkvi, ja sve vrijeme želim da propovedam da živimo time čime se bavimo. Znači, ja nikada nisam bio onaj nekakav veliki podvižnik, što se vidi po meni, ali sam zaista ono osnovne stvari koje te uči ta tvoja vera, to što si ti razumeo da je suštinski važno za izgrađivanje, da to tvoriš, a ne pričate, ne znam, posto danas mrzite, primjer, ili tako nešto. Znači, ja sad ono malo pre oni govore kako je važno da se posti i duhovno, a ne samo ovo telesno, a ti nisi ni to telesno. Znači, onda mislim, če dalje. E tako, sad, s vaše strane i tekako želim da vidim tu disertaciju vašu, da dobijem na poklon nekada ili da kupimo, što ješ bolje, pa da nešto naučimo. Tradicija je nešto što nas u principu i drži na okupu. Zar ne? Pa jeste. Otkako je čovek počeo da koristi vatru. Tada prvi put počinje ljudi da se okupljaju i tada kreću da formiraju prve mitove i legende, a one se kroz različite rituale oformljuju u kasnije običaje. Tako da bez zajednice
Nema ničeg. Lepo je rekao Vladika da sam čovek na ovom svetu nije ništa, da smo nešto. To je interesantno, vrlo. Mislim, nije interesantno, nego je suština života, da smo nešto samo u zajednici, a sami za sebe smo ništa. Nekako čini mi se da... Jel imate... Evo, to sam žela da vas pitam. Kao neko ko je obrazovan, zamonašen, sada ste vladika i tako dalje, jel podržavate sveštenike koji imaju... koji su uticajni na socijalnim mrežama? Jel to za vas potpuno u redu? Ja nekako ne vidim neki problem. Dvojako je razmišljanje. Broj jedan, znači kako bi se svaki sveštenik bavio samo svojom parohijom, ne bi imao potrebu što da bilo što oglašava. Ja mislim da je socijalna mreža i sve oglašavanje ljudi koji nisu dovoljno radni, vredni, koji žele neko da sebi izbaci u prvi plan. Ima milion razloga ti koji čoveka, to koji to radi, čine da ne bude ono što je u duhu crkve i hrišćanstva ili, ne znam, smirenja i tako dalje. Međutim, sa druge strane, ljudi koji to rade, ako se trude da se izbore sa svim iskušenjima koji to čini, onda je to za poštovanje. Ja poznajem nekoliko sveštenika koji jako dobro na Instagramu konkretno su. Međutim, šta se dešava? Crkva ih, pojedini ljudi crkve ih već osuđuju, a niko neće da im se nametne, da im pomogne kad vide da zastranjuju. A ja sam već primijetio da zastranjuju. Na kraju krajeva, ja sam prvi episkop koji je bio na Instagramu. I to i kod mene, ako već interes nekog imam, jedno 5-6 hiljada pratilaca. Znači, nisam neko koje svim sredstvima se borio da to da dobije što više podrške. Hteo sam da propovedam, recimo, 2-3 godine. Nisam ništa bukvalno rekao, nego nešto ono najdosadnije, najjednostavnije koje svi znaju i neke obične stvari, ali su bile važne da se kaže određeno vreme. I me je to važno bilo sad kad neko prelistava ovako na brzinu to sve, da vidi pravac samog kretanja. I napravio sam jedan gafić gde sam se hteo nešto da učinim, da pokažem da treba da ostanu kod kuće kada je bilo sve ono vezano za sport. Ja sam dosta sportovima bavio i sve. Onda smo izmiksali u novinama, napravio sam i haos tamo na stoji sve. Onda sam shvatio da je to takva glupost i sve, ali šta da radite? Suština je, imajući sve to u vidu, nekako, ako se mi bavimo crkvom živom koju imamo svaki dan pun hram, danas je kod mene bilo puna crkva naroda. Znači, mi ne treba ništa više, šta više, ni to ne mogu da iskontrolišem. U manastiru kojom dođe više od 100 ljudi, znači vi ne možete da vladate tim ljudima. To je već masa od ljudi. Već je žamor, da. I tako da iz tog iskustva, ako je moj cilj da propovedam Hrista, ili ako je moj cilj da propovedam čoveka, da propovedam spasenje čovekova, ako propovedam da nađe čovek smisao, onda nema potrebe da se ja bavim nikakvim socijalnim mrežama. Drugo, opet sam rekao, važno je da smo mi spremni kada radimo najbolji mogućeg sebe, svi će doći kod nas. Konkretno, patrijarh Pavle, da smo mogli da ga dopustimo narodu, da nismo ga držali maltene zatvorenoga, o njemu ne treba ni fiksni telefona, gdje šta drugo. Ništa, svi bi došli kod njega i redo bi čekali i bili i sve bi uspeli. A mi danas, plašim se da često dobro to koketiramo s tim socijalnim svetom, kako se to već zove, ali sve neko na slavu svoju, na slavu sebe. I to je problem. I tu onda nekako kad sve saberem i oduzmem, neka svako radi što misli da je najbolje, ali ne treba ništa isključivati. Kao ono kad oni veslači, ako samo jedna strana odlično vesla, onda mi odnosno sigurno u drugu, nećemo ići pravo, nećemo ići do cilja. Tako i to, ako sad svi počnemo na društvenim mrežama da visimo, kako se to kaže, ja znam recimo manastir Ostrog, 5-6 bogoslova sjajnih, dobrih, gdje sam ja sam bio tad, su na nešto, tad je šta je bilo, ne znam ja što. Svi smo na tom nečem bili. A nema ko da dočeka dole ljude da, ne znam, gdje će da objasni gdje da pale sveće i tako dalje. Znači, o čemu mi pričamo onda? Ja sam, na primjer, prošle godine, kada sam snimala film, želela sam da imam i priču sa teološke pravoslavne strane zašto se slavi Uskrs i kako. Imala sam dosta problema da dođem do pravoslavnog sveštenika jer uglavnom nisu bili voljni da govore za moj film. Dobro, zašto? Različiti su razlozi. Uglavnom smatraju da im treba odobrenje nekog drugog ili da žele više vremena, ali uglavnom su bili negativni odgovori.
Onda sam ja kontaktirala... Pozitivno. Samo da završim. Onda sam kontaktirala na kraju Patrijaršiju, jer sam išla s uludim stavom, ako ne mogu ja u svom okruženju da dođem do nekoga, onda ću da pokucam na vrata vrha. I zatražila sam intervju sa Patrijarhom. Međutim, rok koji smo mi imali za završetak filma u tom periodu bio je kratak. Bile su samo dve nedelje i Patrijarh nije mogao da izađe u susret tom roku, ali smo dobili vrlo pozitivan odgovor sa strane Patrijaršije i podršku za sve što nam treba u tom momentu. Pa kako je rekao vladika, pokuci, bit će ti otvoreno. I sad ako malo zakasniš, mislim šta da ti radim. Dobije ekskluzivu na kraju, znači samo to opet neka vrsta usavršavanja u BV. Ali mislim da to ima puno veze sa tim što su sveštenici često potpuno pogrešno tumačeni na socijalnim mrežama. Puštali su raznorazne klipove van konteksta, to sam doživjela ja, ali ko sam ja, mislim, ja sam pevačica, voditeljka, ali kad sveštenik doživi tako nešto na socijalnim mrežama, onda su oni vrlo mnogo oprezniji upravo iz ovih razloga, što je njihova misija ipak drugačija nego moja i tvoja. To je realno. Nema, da, u suštini, jasno sve. Ja hoću da kažem, stvarno imamo dosta obučenih sveštenika koji jako dobro mogu da govore po emisijama, televizijskim, u svemu. Ja slično mislim da ja nisam darovit za ovo što sad sam s vama ovde. Boga mi ima, ne, nisam ja složila. Ali uopšte ne mislim, da se svađamo po čitav dan ako treba, tu može. Ali ovo sve što treba negdje na vi, nikako im baš ne ide dobro. Hoćete da se svađamo? Pa mislim da. Meni se ne svađa danas, meni baš lepo. Čim prođe, vas se odmaćemo. Meni je mnogo lepo danas. Ja inače, sa mnom se teško posvađati. Ja sam od onih osoba koje vole malo da saslušaju, volim ja i da se bunim, pa malo ja namećem svoje mišljenje, ali zaustavim se s vremena na vreme. To je, mislim, ne bih mogla nikad biti. Vaspitanje, što ćete? Pa, vaspitanje. Moj otac je vojno lice bio, pa to je ta vojničko vaspitanje, moram ja do kraja. Ja sam osim mislio da je majka ova što je iz Brčkog, da ona uticala na tebe, da nekako kaže, pak sti devojka. Moja mama je mudrija mnogo od mene. Moja mama čeka trenutak, a ja ne umem da čekam. Eto, to je jedna od stvari koje treba da naučim. Kad je u pitanju naša... ta porodična tradicija. Stvarno, svi naši verski praznici su negde okupljanje oko trpeze. Koliko igra ulogu hrana u našim tim tradicionalnim običajima? Evo, prvo da pitam tebe, a onda ćemo da pričamo i sa vladikom. Jer čini mi se da hrana zbilja je važna za... Hrana jeste nasušna i vrlo potrebna i deo je svakog rituala. Ono što je specifično za uskršnju i za božićnu trpezu, na primjer, pored naravno jaja, jeste i pečenje, ali prasetina. A zašto? Zašto prasetina? Koren toga potiče još iz turskog perioda, zato što je to bio način da osiguraš da ti Turci neće oskrnaviti tvoj praznični ručak zato što jedeš prase. To je jedan od tumačenja zašto je konkretno baš prasetina toliko važna za Uskrs i za Božić. Odlično! Ja vodim i jagu, isto volim, moram da priznam, ali prasence fino onako pečeno, pa sa krckavom koricom. Ja, Bože, izvinite. Dok, na primjer, kod Vlaha, običaj, odnosno veruje se da je dobro za Veliki petak, iako se posti... Su Vlasi pravoslavni? Jesu, da. Oni su pravoslavni, ali su očuvali u svojoj tradiciji dosta nekih predhrišćanskih običaja. Tako da oni jesu pravoslavni, samo imaju još bogatije običaje. I kod njih veruje se da je dobro za Veliki petak da dete pojede žumance. Dete? Dete. Da bi bilo zdravo. Dobro. I kako bi mu to žumance pomoglo, konkretno na taj dan, protiv čireva. Sad, oni koriste reč bube. Izvinjavam se sada Vlasima na potpuno pogrešnom akcentovanju reči. Nema veze. Buba znači čir, a može da znači i boginje. Ali veruje se da je dobro da dete za Veliki petak
pojede jedno žumance, iako se posti. E, dobila sam jedno pitanje, bravo, fantastično, da je interesantna priča. I takođe, recimo, samo da dodam čekaj, još... Čekaj, kuvano žumance da, sveže ili od kuvanog jaja? Kuvano, kuvano. A, kuvano, dobro. Što se tiče pa mislim, samog... nije ono žumance za grlo i to, znaš. Ne. Što se tiče samog vaskršnjeg ručka, bitna je pogača koja se mesi tako da se ostavi rupa u kojoj će se staviti jaje. Dobro. I, na primjer, kod vlaha oni umeju da stavljaju i koprivu i dren unutra da bi bio zdrav i žilav. Samo malo da dobro. Zdrav kao kopriva i zdrav kao i žilav kao dren. Takođe, oni umeju da se okrenu u svitanje ka suncu i uz tu pogaču da se pomole Bogu. A ono što je specifično kod njih jeste upravo zbog sačuvanih predhrišćanskih običaja. Oni su očuvali i kult mrtvih, tako da je njima Uskrs i dosta povezan sa mrtvima. I na Veliki četvrtak oni pale vatre za mrtve, jer se veruje da pokojnik na onom svetu ima sve što mu mi namenimo. A onaj svet je hladan, mračan i bez vode. I zato se pali vatra kako bi ga ogrejala i kako bi mu dala svetlost. Interesantno je da sve se tumači. Sve su vezane za praznike hrišćanske, iako su to pre hrišćanstva. Zato što sve ono za čim su tragali i tražili smisli u hrišćanstvu je dobijalo svoj smisao. A onda se to vezivalo da se ne bi to ono što je njihovo izvorno, da ne bi ostali bez njega, onda su pokušali da upražnjavaju i dalje. Tako da je tu smesa jedna, pogotovo kod nas pravoslavnih, je dobra, interesantna, zanimljiva na osnovu toga što ljudi u što to veruju, kad veruju tako nekav detalj, onda im je lako objasniti ovo što mi verimo, što je naš smisao svega toga. I onda kad se to sve zajedno prožima, to je fantastično. I to je vrlo mali broj stvarčica koje ja često gledam da se isključuju, kao recimo to što se jaje na Veliki petak. Apsolutno razumimo, dete je malo i sve ostalo, a baš da ga omrsimo na taj dan, ja nikako ne bi bio za. Međutim, šta je interesantno u pravoslavlju kod nas, to sam i zaboravio da kažem, a možda će biti svima interesantno, mi jaje koje danas, na ovaj Vaskrs, kada osveštavamo, ostavljamo u oltaru, znači na tom mestu najsvetijem, i do godine kada završi se Vaskrs, praznik sve, ujutru kad sve završimo, po narod se pričesti, razilaze se svi, mi se tucamo koji si ostali i s tim jajetom, koje god danas stalo, svi se poslužimo tu sveštenici. To je nevratno da jaje bude apsolutno zdravo, jestivo, da bude možda jedno milimetar manje, tako što vidi gdje je dokle je bilo, malo kao da je suvlje i ukus je nekakav kao da ima malo cementa u tu, tako da doživim. Malo je tvrđi. Ne tvrđe, nego ono je kao... Oštrika, oštre. Ne. Znači, to je apsolutno. Znači, jedno milimetar da je manja, koje recimo koli jaje, to je možda milimetar da spala ono dole. I ona oplica što bude, ona bude onako kao da je negdje kroz dim prošla, nosti se malo onako ona, kao zavesa neka tako izgleda. I vi stvarno pojedete jaje od prošle godine? Nas, 4, 5, 6 koji smo tu svi, od imamo sve ko će da više pojede. Boga mi, ja ovu moju čuvarku ću ne bi sad ove pojela sad od prošle godine. Ovo što sam ja, znači ja kad sam prvi put, sam znao da tradicija, ja sam to naučio za tu tradiciju u manastiru Ostrog, od oca Lazara, jednog divnog duhovnika. I se to zove to čuvarkuća, to što ostane jaje od ove godine, ostavimo jedno namenimo da čuvamo do sledećeg godine. Ovo što sam ja, kad sam to odlučio, kad sam setio s te prve godine, kad sam postao iguman manastira i sad čuo sam i htio sam da to upriličim i... Ja sam godinu dana na vreme razmišljao šta će biti onaj dan kad ustanem i to. Međutim, pre kad sam odlučio da se izabere, ja sam gledao ovako, tačno znao sam, kad su donijeli jaje tu, sve te komšinice donesu, znao se jedna jako fina žena uredna da je to bilo od prirodnog odlučeni ona farba, rekao 100% to bolje. Sve sam ja u glavi onako borio se da bude... Medicinski ste razmišljali. Da, malo ono... Da se ne obrkam. Nije meni do jajeta, nego do moje vere. I onda i vodicu, kad mi osveštavamo, to sam baš onako malo više. Verujte, ako dete malo, ono sve ja vidim, po njemu sve ona voda, dobro je rekao. I sad mi smo to završili, službu izašli napolje i ja setim se da sam zaboravio jaje dosta u oltare. I jaje, i sad ja šta sad radim? I ulazim u tu trpezaru, ima 100 u gostiju i kažem, znate li vi ste ili ovo jaje, vidite, i sad objašnjam to jaje, prošle godine osveštavano, ja sam to, vidimo šta je.
I sad svi ova... Ja razmišljam šta god da bude, ja ću da ga progutam, pa šta god da bude, nemam kud više. I verujte, znači, bukvalno, još uvijek ne verujem šta će se desiti. Vidi, ja sam već kao usput, vidim, on dobro je, činim, djelujem sve da u redu. I ono, potucamo se i moje prvo sad na razbijetu. Tako da i otvorim i tako, znači, otvaram i vidim šta će biti. Ja preko pola i sad ja sam tu polovinu, kako sam progledao, bukvalno pola ono uzao da... Pojedim, ono kao da progutam, sve već blizu nosa. Sve da čujem, znači to je nevjerojatno kako ide Isa i kreće. I onda ono kako sam krenuo da uzim, onda 5-6 ljudi je bukvalno uzelo od mene dijelove i pojeli smo i to je tako. I onda poslije nisam ono znači. Više nisam ono problem. Samo nevo niste dobili, bilo je sve u redu. Ma kakaj, niko, to je to. Nije sve u redu. Tako, znači morate osveštati, a u crku donesete osveštate, sačuvate kod kuće neko lepo mjesto, da ne bude da se ne razbije, ne da je Božal tako nešto. I onda poslije, ako ne bude kako treba, ja sam kriv. Dobro. Nemoj da bude poslije da nismo rekli. Da li deca treba da poste? E, to je, evo, pitala me je ovaj drugarica od Šminkinici da vas pitam, da li deca moraju da poste? Pa sve, pre svega, deca će uvijek da radi ono što im radi roditelji. Mm-hmm. Ako deca poste, roditelji poste, deca će sigurno da poste. Ako se desi dan i kad nešto baš nisu zainteresovani, onda s njima može napraviti nekakva vrsta kompromisa. Ja sam recimo primetio od porodice jedna koja kaže šta sad ne može postati, on kaže pa ja hoću, ne znam, kaže i sad ovo. Dobro, ova čokolada je posna, nije posna, mrsna je. Ovo možeš da uzmiješ. I dali su mrsnu čokoladicu detetu, dete uzelo, pojelo, možda kockicu i nastalo dalje da živi. Znači, hoću da kažem, dete je naučeno da nije se omrsilo, ipak je napravio neki kompromis sa njim. A ja mislim da je to veliki blagoslov i dar tom djetetu da se vaspitava tako u crkvi da posti od malena. Ja znam djecu koja volika, bukvalno počinju da posti od 2-3 godine i nekako to je za mene budućnost. Ako govorimo o nekom preporodu čovečanstva, kvalitetu života, ljudi, svega, mi moramo da imamo određene podvige, određene usavršavanje i to je to. Ja sam vrlo za da trebaju djecu da posti. Drugo, ne želim nikome da uskratim zadovoljstvo biti savršen, ako je moguće tako, sto savršeni. I to je zada, to je to. Ako sad prebacimo na to da li treba ono malo, znači ne treba nikad ono da posti, to se tiče njegovog greha i grešnosti. Nego zašto ne bi nastavili da se usavršava, pa ono smo na početku rekli, preko one sveće ulazi u oltar, ako ne, to ne radi, ostaje još uvijek na vratima crkve i razmišlja da li ima smisla da uđe uopšte u crkvu, je li tamo Bog, je li ovamo, će li neko nam između mene i Boga da bude onaj posrednik, pop, tako dalje. Tako da, da ne bi se mučio tim stvarima, čovjek bolje da od malena se usavršao u vjeri. Ja mislim da je veća muka razmišljati da li je kakva naša crkva, naš vladika, bilo ko, nego upražnjavati sve te postove, truditi se, podizavati se i tako dalje. Ozbiljno. Mislite da je to, da se ljudi više bave time nego što se bave sobom? Mislim da svaku, ja sam osjetim, pre svega ja sam taj koji nažalost puno razmišlja i puno kritikuje i puno komentariše i puno osuđuje. U tom nekom, da kaže, minimalizmu nisam ne osuđujem tako što želim javno o tome da govorim, nego onako sam se osjetim kad idem sveštenik koji daje blagoslov, ako se pojim ruku, ako stane, ono okrene se uopšte, ne gleda čovjeka koga blagosilja. Za mene je dovoljno da ga već osudim. A ko sam ja uopšte da to činim? A s druge strane, zašto on to nije sposoban da ustane i da blagoslovi čovjeka? Znate, blagoslov je komplet ako rukom blagosloviš nekog i onda ako ti poljubi ruk, prenosiš taj stvarno, nešto se dešava, to je stvarno živa vera, to nije ljubljenje ruke same po sebi i tako dalje. I onda imajući to u vidu, ja takve stvari dosta osuđujem u crkvi, zašto što duh vremena u kom živimo, dobrote i ljepote u crkvi koji se trenutno sad nalazi je rezultat toga da mi često nismo na vrhuncu svoga zadatka. Ali vidjeli ste u Crnoj Gori kad se desio problem vezano za zakon. Nije onaj zakon, ne damo imovinu svetinji i to, nego ne damo čoveka, ne damo ono što je najsvetije, srce čovekova, ne građevinu bilo koju ili bilo koji manastir za sebe. I to su ljudi osjetili. To je narod osjetio, ljudi su osjetili. Jedan put se projavila takva vjera u Crnoj Gori, a svi smo smatrali da je Crna Gora zaboravila za Boga, faktički. A vidite kako se to desi. Kako ste rekli, nema ovaj... Nevolje. Ne, bogomelje bez nevolje. Nema bogomelje bez nevolje, dobro. To je vrlo interesantno, nisam to nikad čula, evo prvi put sam to čula. Ali to je opet, ja sam to često govorim, bez nevolje nema bogomelje. Ljudi najčešće misli da kaže, sad ja nadmjerno kažem, e, sad si došao u crkvu kad imaš problema. Ne, nego suprotno, sad si dobro došao, sad imamo što da pričamo. Pre toga si nezainteresovan, pre toga te nešto drugo interesuje, nekakve druge stvari.
šta ćeš ti sa mnom da pričaš? Sad imam šansu da ti objasnim da uz nevolju može da dođe svašta. Sad imam šansu da nam objasnim, da pokušamo zajednički da ukapiramo o čemu se radi. Ja sigurno ću biti bolji čovjek danas kad izađem iz ove emisije, jer mislim da sam nešto pametno kazao. A ako sam u prelesti, onda je to veliki problem. Idemo opet na reklame, pa se vraćamo ubrzo da nastavimo ovu divnu priču. Anđela, ti puno putuješ po Srbiji, kažeš, susrećeš se sa raznim ljudima, jel da? Tako je. Dobro. Jel misliš da je ovo savremeno vreme donelo gubitak vere u kult porodice, u porodicu generalno? Nekako imam utisak, odnosno opšti utisak, možda lažan, možda nam neko plasira takav utisak, možda uopšte nije tako, da smo izgubili porodicu kao nešto što je važno. Ja se tu ne bih složila. Mislim da je to samo utisak koji imamo zbog celokupnog tempa koji je vrlo dinamičan u samom životu. A i trenda u medijima, čini mi se, možda i na socijalnim mrežama. Pa možda je to neki dominantan narativ, ali suštinski čovekova potreba jeste da bude povezan i potrebna mu je porodica. Da bude deo nečega. Tako je. Bez toga on može, ali to su retki ljudi. Ili su vrlo ekstremno posvećeni naučnici, umetnici, monasi ili zaista duboko nesrećeni ljudi. Da. Ali suštinski nama je potrebna porodica. I sada, šta se desilo sa ovim svetom? Sve je dostupno, sve je brzo. Možemo da putujemo, odlazimo. Ranije nisi mogao da otputuješ. Naprimjer, kada se pojavio voz, ljudi su se plašili takozvane alijantizacije. Dobro. I ljudi su bili uplašeni što njihovi odlaze i da nije bilo tog voza, ne bi tako lako voljeni odlazili. Sada svi možemo da odemo i vrlo često se susrećemo sa tim da ljudi odu, posebno oni koji odlaze u Ameriku pa ne mogu da srede vizu i ostanu tako ni da se vrate lako. I ne mogu da se vrate, često ostanu po 10 godina ili se nikada ne vrate i zbog birokratskih procedura nisu u stanju da vide svoju porodicu. Tako da to jesu neke stvari koje su pozitivne u smislu mogućnosti i negativne opet u smislu mogućnosti koje te odvoji od sopstvenog nukleusa. Ali i sama tehnologija nam omogućava da se sa istim tim ljudima čujemo. Moja prababa ili deda, kada su otputovali, nisu mogli više da se čuju sa članovima porodice koji su ostali u nekom drugom mestu. Imam priču, na primjer, ovo nema veze sa ovim, ali je vezano za neku moju baku čiji muž je otputovao u Englesku, u London, i nije se javljao, nije pisao pisma. Ona nije imala nikakvu informaciju, niti gde je. Da li je živ, da. Ništa nije znala. I ona se uputila u putovanje. Otišla je. Da ga nađe? Da. Nije znala gde je. Nije znala jezik? Nije znala jezik, nije znala ništa. Nije imala Google Translate? Tako je. Okay. I uspela je da ga nađe. Apsolutno. Stvarno? Da. Niko ne zna kako je uspela. Eto, i to je jedno čudo. I to je žena koja je sa sela, koja nije imala nikakvo dodatno obrazovanje. Opasne su žene sa sela, nemoj da pocenite žene sa sela. Koliko je bilo u braku, sam interese pre toga? Ne znam. Pa to zavisi. Naučila ga dovoljno na sve. Navigaciju mu je. GPS mu je promisila, jel? Ali to je jedan od retkih slučajeva da si mogao da dođeš i nađeš nekog svog suštinski kada odu ne bi ih video. Tako da povezani smo. Samo okolnosti se menjaju, ambijent se menja u kom se mi nalazimo, ali suštinski čovek se nije mnogo promenio kroz milenijume, jer potrebe naše su uvek bile i ostaće iste. Šta vi kažete? Smo li izgubili veru u porodicu?
Pa ja sam ono rekao na početku da je porodica, sad mislimo na porodicu, samo muž i žena, dvoje ljudi, je li? Ne mislim samo na to, mislim na kompletnu ono familiju. Nego porodica je, ovo kao što rekao smo, mi smo danas porodica i mi se vrlo pažljivo slušamo jedni druge, razgovaramo i za mene je to već nova nada, nova porodica, nova mogućnost. Tako da u tom smislu sve više i više ljudi imaju potrebu da se udružuju na neki način. Problem je sljedeći možda što klasično, što podrazumijevamo pod porodicom, ne radimo za tu porodicu najčešće. Za mene je možda najvažnije da radimo za porodicu, da vjeronauku uvedemo kao taj obavezni predmet koji će biti. Opet neće biti vjeronauka predmet koji će, ne znam šta, neće niko da pada iz vjeronauke na popravni, pod broj jedan. Ali da se te stvari uče i rade je sigurno važno, da mnoge stvari podržavamo. Ko što, recimo, sada ne budem politički nečiji angažovan, ko što se vide nekakve promjene posljednjih godina, da se porodije dobiju nekakve tamo plate, kako se već ono zove. Znači da imaju te nekakve stvari gdje će podržati ljude koji žele da imaju porodicu. Recimo ja kad razgovaram bilo sa kojim kandidatom za sveštenika bogoslovom ili on kad dođe prvi dan kad kaže hoće da dobije parohije, da je bio sveštenik, treba da se oženi. To je znači crkva tu pokazuje koliko je važna porodica. Ja mu kažem, jesi ti oženjen? Kaže, nisam. Ajde, oženi se, pa onda dođi da razgovaramo. Zašto je važno i zašto je razlika između? Za mene konkretno, znači pravilo je da treba da bude oženjen čovjek. A za mene konkretno, znači taj čovjek kad je već imao hrabrost da se oženi u ovom ludom vremenu, znači on je već pametan i siguran i ja imam u njega veru. Znači on hoće da predstavlja sebe i ženu posle i decu. Za mene je mnogo ozbiljniji sagovornik nego da je došao, pa ima neku simpatiju, pa ima, nema, da li će imati ili neće, nemam pojma. Aplaudiram. Apsolutno se slažem. Imati danas, ne danas, bilo kada u ovom svijetu, imati ženu, to je ozbiljna mudrost, mora se to. Zašto, interesantna stvar je meni to uvijek bila, eto, super je da ste tu da mi date odgovor, zašto ortodoksna crkva dozvoljava sveštenicima da imaju žene i porodice, tačnije, potrebno je da imaju porodice i da imaju žene da bi postali sveštenici. Pa i to može se nazvati pod tradicijom, jer znamo da prvi apostol su većina njih su bili već u braku kada su izabrani od Hrista da postanu apostoli. Znači, crkva naša nikome, uopšte hrišćanstvo, nikome ne blagosilja od sveštenika da se žene, nego oženjenom čovjeku daju službu. Znači, on ne ulazi ponovo, jer on se venčava, da kažem, za crkvu i onda bi bilo kršenje, dva braka bi tu bila, ako bi se ponovo posle toga ženio. Zato i sad mi koji smo monasi, mi smo pre toga se nismo ženili i mi smo se venčali za crkvu i to je za nas završena stvar. To je jedan brak. Jedan brak dok vo veki, što kaže. Veza do veki vijeka. A ova je, znači, pre toga si imao sreću ili nesreću da se oženio. Neko i više puta. Da. Ok. I sad kroz šalu sam, vjerujem, ozbiljno i rekao da i to je, znači, to je sve stvar praktična i također i na osnovnoj emisiji od tradicije. Znači, to što su većina apostola bili su ženjeni, a mi se ugledamo koji nismo na Hrista, koji nije imao porodicu u tom smislu. Mislim da je to izuzetno lepo, da, jer stvarno je lepo vidjeti popa koji brat ima ženu, decu. To je veliki izazov današnjih sveštenika. Ja podržavam ih i često govorim koliko je važno da podržavamo naše sveštenike. Evo, pogotovo u Beogradu imamo 270 sveštenika. Ljudi su svi bar bogoslovski obrazovani, bar franči fakultet teološki imaju porodicu, decu, sve više sveštenika imaju trend, tada imaju po troje, četvoro, petoro i šestoro djece. Recimo, sad sam zaboravio, našeg patrijarha, brađanin vrat, ima osmoro djece. To je apsolutna porodica koja pokazuje, na primjer, on je otišao putem monaštva, patrijar današnji, njegov rođeni brat je na neki način vratio dug bratov, kao u tom smislu. Osmora djece, a njegova sestra petoro djece. Mislim, sada govorimo o njima. Oni su i meni i ne znam još za nekoliko nas izvadili prosek, ja da vam kažem. Hoću da kažem, znači, jako je važno kada sveštenik pokazuje primjerom koliko je važna porodica i koliko je lepota živjeti u toj porodici. Ja kad sam bio dete, nas je šestoro djece, bilo već sam rekao, učiteljica je jednom pitala slučajno koliko koga ima i sad govori jedno, dvoje, pola, jedno, dvoje, pola, jedno, dvoje, pola i dolazi do mene i kaže šestoro. I svi se okreću. I ja sam se osjetio tu vrlo neprijatno. Znači, negdje kod mene nekakav feler. Nešto se dešava tu. I onda sam onda počeo da razmišljam kako to nas puno djece, pa jesmo li mi, da ne poredim druge narode i narodnosti i dalje. I međutim, poslije sam tek ukapirao koliko je to važna stvar. Recimo, jedan teški događaj u životu kad mi otac se upokojio. Nas tri brate, tri sestre pored sanduka stojimo i
dovoljno da pogledate te sve oči i sve ostalo rešeno. To je snaga koja ne može da se meri ni sa čim. Moja porodica, naš šestor, otac samo radio, majka domaćica bila, naša žena, živjeli smo onako koji svi. Ja nisam znao da je loše ili dobro, bilo je lepo, život je bio. Mi smo sad najjača i najbogatija porodica tog kraja. To što je otac uložio u te akcije koje se zove porodica. I to sam... I zaista to je primjer tako, to je to. Da ima šestoro dece, nebitno kog god ima, da ima više dece, tu mora da postoji sloga. Drugačije ne opstaje porodica i to je prosto mi ne znamo za neću, ne mogu, ne znam. I kao majke jedno tuče, sve šestoro ostale premlati. I kod mene bilo tako. I tako dalje. Pa da, pa normalno, svi dobiju svoju porodicu. I sve u sve vreme, niko nema kompleksa, niti ima nasilja porodice, niti ima moje porodice, nikad niko nije razveo, recimo, ako govorimo o tome. To su zaista nevjerojatne stvari. Ja želim da prenesem koliko smo mi sretni suštinski, jer ne razumijem, često nisam razumevao ljude. Ja recimo kad je ono nasilje nad ženama, nisam kapirao čemu se radi. Bio sam sveštenik, dolazili su, ispovjedali se, razgovarali, dok nisam gledao film Sestre, zove se film. Pa neki evropsku, ja nešto to ne znam, radila kod nas. I vidio sam samo neke jedna žena, kako se to kaže, zloupotrebljena i odvedena na stranu gdje ne želi da ide, je dovoljno da se svi učutimo i da riječ ne progovorimo na tu temu. To je toliko teška priča i sve, a mi koji smo odrasli u nekim normalnim porodicama, o tome ne znamo ništa. Bukvalno ne znamo. Teško nam je da to razumemo. Znači, verujte, nikada moj otac nije živ. Znači, moj otac i majka se nikada nisu posvađali da smo mi i deca znali. Moji isto. Nikada se nije desao nekakav, ni bilo šta, znali smo da nikad ništa nismo smjeli da pitamo. Kad je otac tu u kući, to je bilo strahovlada u suštinski. Otac je bio terenski radnik, živio je često pola života bez nas. I kad je on odsutan, majka sve nas postroji, moramo da budemo najbolji u selu, zato što nema oca. Da ga ne brukate. Da, a kad otac dođe, tek onda. Znači, a dve starije sestre su kao dve majke, još samo koje bolje znaju sve ove finese, tako da smo onda imali strožije u tom smislu majke. I da, naravno, najstarija sestra je tada sam vladnjaki i vladika kao zove me da vam objasni neke stvari. Da li sam se okupao, kako sam, da li sam izašao bez kosa, ono, mokra je li i tako dalje. Ovim putem apelujem da više me ne maltretiraju. Da, ko ima sestru? Da, stariju, tri sestre. Tako, vi imate tri sestre. Moj brat isto ima mene, ja bi za mog brata, što bi rekli. Isto također u šali govorim, naravno uvijek se šalim, to mnogi ne razumiju kad krenem, kažem, jasno je da braća više vole sestre nego sestre braće, to ja kažem. I vrlo ozbiljno govorim. I onda sam, a nije tačno, evo da vam dokažem kako. Ja se svakog rođendana setim svojih sestara da ih nazovim. To jest jednom godišnje i prvi pozovim. Da nije to dokaz velike ljubavi. Jeste, jeste, to je. To je ogroman dokaz ljubavi. Kada si istraživala i kada si snimala film Žumance, prvo, gde možemo da vidimo taj film? Može da se vidi na YouTube kanalu. Zove se Počudište. Šta znači Počudište? Počudište je bajalica protiv uroka. Dobro. Ti znaš da pravoslavna crkva ne voli te bajalice, da je to potpuno protiv. Je li tako? Jesam ja u pravu? Pa sad ćemo drugačije postaviti. Da budemo mi širi od vas. Ajde, molim vas. Crkva nije protiv toga. Ona je protiv čovjek. Mi smo protiv toga da to čovjeku se nameće. Ne crkvi. Crkvi nema to šanse nikakve. Ali je problem što mnogi ljudi su u tim začaranom krugu nekom koga istinski veruju. I u tome obstaju i strašne su. Isto, recimo, bilo bi dobro da nekada u budućnosti, da je vama to interesantno, ali nekada se posljedicama ljudi koji upražnjavaju raznorazne magijske, ritualne, znakoviće, nazovem stvari. Ako mogu da se nadovežem, u našem prvom filmu koji smo nazvali Magični svet Vlaha, prikazali smo deo običaja koji pripadaju vlaškoj kulturi. Ono što je problem, na primjer, sa vlasima i vlaškom kulturom jesu upravo stereotipi koji se o njima prave posredstvom medija. Svakako, postoje vračare. To je... I ne samo kod Vlaha postoje. Kod Vlaha postoje vračare i postoje neke forme magijsko-religijske prakse koje se kod njih izvodi. Ali suštinski priča o samoj magiji je više
priča u samom narodu, toga nema. Znači, ovo isto, izvinite, to isto kao što sam rekao, ovo što nisam znao ja o nasilju nad ženama, pa nisam razumijevao, ali nisam doživljavao, nisam znao da to postoji. Tako je ovo. Znači, jedno je što tome ne daje se bez potrebe velika važnost, to nema potrebe, to je nebitna stvar, ali drugo je kad imate ljude koji su opsjednuti, tako da se nazove. Znači, mi imamo to doživljaj svoj. Samo je to, samo razlika. Znači, koliko je opasno. Zato što šta je suština? Nikada mi nećemo čuti čoveka da sam dođe i kaže ja sam to, to se desilo. Neće ni čak ni vama izbjegavat će. I oni koji su pravi, da kažem, negativci, da tako nazivim, da im ne dajemo veliku reklamu, on nigdje ne postoji. A žrtve ih nađu, to je nevjerojatno. A žrtve vidite poslije. Evo, samo u tom pravcu je znači ograda neka, a sve ostalo da. Mi upravo zakoračimo na takav teren da bismo pokazali kakve su stvari zaista. Recimo, moj kolega Aleksandar Repeđ koji je etnolog, je i stručnjak za vlašku kulturu i sam je poluvlah i govori vlaški jezik. On uvek besumučno ponavlja ne postoji vlaška magija, ne postoji magija uopšte, postoji samo autosugestija i ništa više. I koliko god puta to da ponovi, ljudi će ga pozvati i tražit će mu broj od vračare. Reći će im... To ne postoji. Vračara je seoski psiholog. Jeste, to je tačno. Ali opet i dalje će ga pozvati i tražit će. Da, ali samo je opasno. Opasno je samo tu, ja sam sve sam razumio, naravno da je to jasno mi. Samo opasno što kad kažete vračara je seoski psiholog, onda bi ja recimo kad to da ne znam, ovo što ja znam, osjećam i to, ja bih rekao, pa dobro, bolje ide kod seoskog psihologa nego da ne ide nigdje. Međutim, ja mislim kod seoskog psihologa kad ode, da je to sigurno onda budući gradski psiholog, ali ne ovaj pravi psiholog. Trebali bi ljudi da idu kod psihologa, ne kod vračare. Zato je vrlo opasno, vrlo opasno. A ja nekako, baš zbog toje svoje neposrednosti, imao sam dosta iskustava sa raznim ljudima i govoriti uopšte da o tome da ne postoji taj neki crni svet je vrlo opasno, a s druge strane, opterećivati i plašiti ljude s tim svetom je još opasnije. Zašto neko normalno dete da opterećujete nekim babama vračarama, konkretno, bez potrebe? Ali šta da radimo, ako sjećate kad sam rekao, kad ima nekakav problem da dođe u crkvu? Samo je to rečenje, ako dođete u crkvu, sve u redu. Ako, u smislu, možete i naići tamo neko ko neće da pozitivno odgovori, ali to neće vas odvesti u lošu stranu, sigurno. Možete jedino da ne dovedete nikakav kontakt sa nekim. Može se tako desiti, što ne bolje, ni da se to desi. Ali ovo otići u ovaj uporedni svijet, da ga tako nazovem, to je kako je on, kako ga mi definišemo naučno i šta ćemo da imamo zaključak nekog izdrživanja jedno, a realnost je druga, da sve više i više ljudi imamo koji su jako duhovno bolesni jer su u toj nekom svijetu koji ja ne znam koji je taj svijet. Niti znam jednu vračaru suštinski ili šta god znača ta reč vračara. Taj, znači dalje, nikog ne poznajem, ali toliko bolesnih ljudi, đavo imanih, mislim, imamo na sva zvona. To je nevjerojatno. Zato i treba i osvetliti jednu kulturu kako bi se prikazalo šta je ono što jeste, a od čega pravimo stereotipe. Da, nepravedno je reći vlaška magija i tako na njih. To sam slažem. Mi na temiše cela jedna populacija, mislim, a to nije baš lepo. Mi, na primjer, razgovaramo nekada toku intervjua i objasnimo određeni običaj, konkretno vlaški, zato što su oni najintrigantniji. Ali ga potpuno objasnimo iz ugla etnologije, nauke, psihologije, zašto je takav, kakav je, raslojimo ga i svedemo ga na potpuno obično. Jer sve kada se objasni, nema ništa sem samo obične emocije, potrebe rituala. Ali onda se pojavi naslov u novinama. A pa dobro, mediji obožavaju. Šokantno, bizarno. I ljudi pročitaju naslov, ne pročitaju naše izjave. Naravno. I opet sve ode u kreiranje nekih novih, savremenih mitova. Sastavljam na jednu novu priču koju ću kratko ispričati. Kaže, u Rusiji se obično deca ispovedaju i postaje, i ovako mala, do 4-5 godina već se uče ispovedati. I dolazi mladi dečak od sveštenika njihovog i kaže, oče, grešan sam. On nema pojma šta je greš, greh, ali šta drugo. Kaže on, pa šta si zgrešio? I se on ne zna šta je zgrešio, ne zna. Pa kaže da se nije nekada desilo kad otac dođe sa posla, postavio ne kaput, pa ti zavučeš ruku, vidiš tamo, nađeš neku paricu, pa uzmeš sebi.
Kaže, nije, ali dobra ideja. Da, ne znam. A, znači, da im ne dajemo ideje. To sam htio da kažem. Ja mislim da... Da ne pokvarimo ljude sve. Da im ne dajemo ideje. Ja mislim da je izuzetno važno govoriti o svemu što se dešava u ovom svetu i prosto demistifikovati. Ako ste voditelji, mislim, imate naravno da je to interesantno. Pa, naravno da je interesantno. Vi morate da se borite sa svim ovim što mi, da izvinete, napravimo gluposti. Jel volite da slušate muziku? Da. Šta volite da slušate privatno? Pa nekad je bio jedan band koji se jako voleo, tapnulo je dana. Postoji dalje, samo da vam kažem, sviramo mi redovno. A ovaj, je slušate... Posle ništa drugo, ne bi slušao posle njih. I to je to? Da. Naravno. Jeste čuli možda za nekog od Zatržani, ona je imala isto sjajnih pesama i to? Da, pa ja mislim da to kod mene je sve jedno te isto. A, dobro, okej. Ne, ozbiljno, ali slušate li idete na koncerte? Ja sam jednom na koncertu Deep Purple-a videla kompletnu... A ne, to su oni... Ne, bili se u mantijama tako i slikali i uživali i pevali Smoke on the Water i tako da. Znate šta, ja sam neko ko volim muziku uopšte i možda najbolje se razumijem muziku što je crkve. U crkvenom svijetu, što ja najbolje znam, to je muzika. I pevao sam u raznim horovima i čak sam nešto i sam nekad nešto i... nešto na rock'n'roll i show i tako dalje. Tako je. Ali sve to nešto što je stvarno prošlost u kom smislu, ja odem često na koncerte, pozivim ljudi koje poznajem i čak sam jednom bio na Trimirje, to je prvi dan posta, časnog posta, kad ne bi nikad životu otišao, ali pozvala me Sneža Đurišić, me pozvala. Ona je tad upokojio se muž bio i sve kaže, ali možeš da dođeš kod mene? Ja kažem, kad je ponedeljak, mogu 100%, znam da nije gužva i ukapiram da je to ovaj... Časni post počinje prvi dan, to je crkvi Trimirje, znači ne pomjeramo se iz crkve, nigdje ne idemo ništa tri dana. Vrlo onako strogo se to živi. I sad ja da idem na koncert. I šta da radim? Ne znam šta da radim. I na kraju odlučim da odem, da ispoštujem. Smatruju da je to važnije, da je podržim i tako. I sad ja stanem u drugi red. Ispred mene dolazi Aca, Lukas i Pejović. On sjede i stotine kamermana i ja pobjegnem na drugu stranu. Isti taj tražim, jer mogu ovdje sjediti neke dvoje starih ljudi koji za njih sjedem i može zamijenim se s nekim, taj da dočekao da sjede pored ovo dvoje dvojice. Ja tamo sjedem i kažem, nikom neće vidjeti. Najgore je da ćemo obtužiti, tamo bacimo med, reći gdje je spop, ide časni post, ovako, onako. I ja zbog toga sam to pobjegao, nešto sam kukavica velika. I pređem tamo da sjedem i tam, možda minut pre početka, sve one kamere, bup, prespred nas, da slikuju oca i majku Sneža Đurišća. Ja ponovno. I hoće da kaže, sad to je nekakva anegdota, jel? I normalno da je lepo bilo, jako me bilo. I tam sam to sve učutkalo se, pošto sam pevao, kažem, horoma, kad jedna devojka iz hora na čenju osjetim, 20 metara ona je tamo zbiljena da me neko gleda i da se podsmijeva, ali zna sve, tačno ne provalila, što kaže šta je. I pogledam, ta zove se Danica, kada Danica smeje se i svima pokazuje da sam došao i tako da svi saznali. To se beži od kamere. Da, ali je suština da vratim sad. Znači, govorim da sam čak i na takve dane izišao na koncert. Smatruju da je važno da podržim te ljude u koje verujem, koje volim, koji su mi prijatelji i tako dalje. Ali nisam ja neko ko mogu sad da mene gađaju pesme, da se ja uživam nešto, igram, bilo šta. To je za mene prosto ne postoji ta priča. Sve volim, volim da vidim da raduje me sve, ali kad čujem to da je neko igrao uz Deep Purple i tako dalje ili staje već radio, nekako mi to... Meni je to sablažnjiva slika, iskreno. Stvarno? Da. Sveštenik mora da bude sveštenik svugdje. Ne treba baš to, nekako mi ne uklapa. Ja to nemam vizije, ono mi nekako ne odgovara nikako. Pa dobro, ali vi ste ljudi na početku i na kraju svega. Pa ja sam skinio onda mantiju tamo, pa igra niko ne zna da se pop i sveštenik šta sveći i onda u reči. A pa ne, može... Pa da, ovako nekako dođe... Znaš, mislim da mantija treba da ode na koncert, da nije sporno, ali se ponašaš tamo, delo je takvo, ne moraš da bude, verujte. Tako da je odgovorio. Mnogo ste vrvi strogi. Nisam, samo... Alom, strogi ste za vladika. Nije strog? Da. To zato što ste se, ono, i vas je hipnotisao ovako, ovom svojom finom pričom. Slušate, ne progo, ovako vas slušaju, a ovako gledaju. Je li vam bilo lepo vama dvoma danas ovdje u ovoj emisiji? Jeste. Je li idete na ručak Vaskršnje, ćeš jesti prsence? Neću. Ne jedeš? Ne jedem. Jesi vegetarijanac? Ne jedem meso. Znala sam. A i vidite se, pravo da ti kažem. Znala sam da je nešto fali. Snimala sam običaje vezane za svinjokolj. Svinjokolju?
Da. Tako da vrlo sam otvorenog uma. Da, imam fantastičan materijal. Imaš svoje razloge, znači prihvataš. Hoćete li vi na ručak vaskršnji? Da, pa nažalost kod nas je ponoć služba, pa posle toga bi ručak, pa danas liturgija, pa opet posle toga ručak, tako da kod mene je bilo ručko, a već je dosta. Je li vam teško da izdržite post? Pa nije teško, nego teško je da budem disciplinovan u ishrani, nažalost. Nije mi post, taj hranu, zato što to je već čitav život, tako živim. I meni to nije problem, to je kao, ne znam, kao za tebe neka rutina za pevanje. Jasno. A onda, kad to ispoštuje se, onda kako sad, recimo, evo danas, kako količinski da ja skratim, da što manje jedem. I to je bila tema kad ste počeli govoriti o hrani. Htio sam da se uključim, ali sam previše ubacio, pa nije bilo smisla. Koliko je opasno kad nas ne vaspitavaju naši i o tome. Konkretno mene, ako sam otišao u manastir, uvijek je problem da se ne pije, ne puši, naravno, ne znam, Bože, drogira, pogotovo sveštenik i sve, ali niko ti ne kaže za hranu da je loša, nego šta više, to se preporučuje. I blagosilja se, i gdje god pojavite se, ja ovi postite, pa nam sve da što ima kod kuće posno, pa mrzite, onda sve ono, vi stalno postite. Ja sam to vrlo ispoštovao svakog čoveka. I čitav život... Na djeti. I čitav život na djeti, da. A jel vidite, i vladika možda bude na djeti, jel ne samo pevačice i žene? I ništa od nas. I ništa, čitav život debeo. I tužan. Nije, Boga mi ne vidio, ne bi ja rekao. Dobro. Kad se... Kako nam voli vidjeti, šta voli debeo čovjek, vidi debljeg od sebe, tako da razumijem. Dobro. Jel vam bilo zabavno da ste se lepo proveli? Želim vam još jednom srećan Vaskrs. Uživate danas u svoje porodice. Uživajte u ljubavi, uživajte u ljubavi prema životu, u ljubavi prema Bogu. Ljubav je esencija života, zar ne? Kad je ljubav prema Bogu, verujte, sve ostalo dođe na svoje. A to, kad sam bio mlađe, nisam razumevao, bilo im je bezvezno što tako to u evanđelju piše. Ko više voli oca, majku, brata, sestru, nego mene, nije mene dostojen. Znao sam da Hristos nije egocentričan, ali zašto tako kaže, međutim, kad sam ovdje došao u Beograd, pa kad sam vidio na ispovestima problem kada se ljudi razvode, kad govorimo o razvodu, pa onda svoju energiju prebacuju na djecu, pa djeca centar sveta, pa ta djeca jadna ne znaju ni ko su, ni šta su, ni koji su pol više. Onda sam shvatio da zaista, ako nemamo gore prvo onu vertikalu, sve ostalo će nam biti poremećeno. Zato ljubav prema Bogu, a on je taj koji sve nas daleko više voli, onda je sve ostalo ispunjeno time što želimo da imamo. E pa lepo ste vi odjavili emisiju. Hvala vam. Hvala vam do neba što ste danas došli da ispoštujete svoju porodicu. Ovo je samo zbog vas bilo. Da. Anđela, hvala tebi što si došla na danas. Hvala da tebi je bilo lepo. Meni je bilo baš lepo da vas slušam i da i ti isto vrlo hipnotišuće pričaš. Lepo sam vas spojila. Ja sam danas najmanje pričala, mislim, u istoriji ove emisije, je li tako? Odlično, ispunila sam svoju emisiju, evo ja sam nešto napredovala i malo sam otišla jedan stepen i gore. Vidimo se sledeće nedelje!